Dobar dan, poštovani gledaoci. Još jedna emisija posle ručka počinje. Nije slučajno što je pre nas bila pesma koja je negde propraćena našim najboljim teniserom Novakom Đokovićem, zato što je današnja tema motivacija i šta je to što nas motiviše, a ne treba da objašnjavam zašto je on iskorišćen kao prvi primer. Dakle, to je ono o čemu ćemo danas razgovarati sa našim dragim gostima, a njih će predstaviti moj kolega Đorđe Cortina. Veliko mi je zadovoljstvo predstavim današnje goste i počet ćemo od gospođe Maje Nikolić, estradne umetnice koju ne treba posebno predstavljati. Cela Srbija zna i šire ko je Maja Nikolić. Dobar dan i dobrodošli, Maja. Dobar dan, bolje vas našla i upravo mi je drago što sam u ovakvoj ekipi, a još draže što Đorđe smo ja i ti ovako saradnici, a ne samo i prijatelji. Meni je draže, Maja, samo da. Hvala. Pored Maje sedi gospodin Miodrag Sošić, satiričar, novinar, scenarista, performer, pisac. Gospodice Maje, malo prepitali ste vi sportista, tako da sam dobio najveći kompliment koji mogu da izvučem u ovoj epizodi. Ali hvala mnogo, eto ja uvek volim da kažem na onosi zašto primaš platu, tako da od svih ti titula ja ću samo uzeti eto novinar, performer i scenarista. Sve ostalo može na Ali za nutricionista i zato izgleda to ovako rekao, kao sportista. 5-6-1, tako. Da. Kafa, mleko, šećer, šlag, šta god. I cink. I cink, hvala vam. Gospodin Branko Babović. Gospodine Branko, vas verovatno niko ne zna po imenu i prezimenu, ali kad izgovorim Đuro Palica, to je mega popularno. Mega zvezda. Hvala vam puno na pozivu, drago me da vas vidim u ulozi voditelja. Hvala. I naravno, pozdrav svima i gledaocima. Drago mi je što s vama. I ostaje još gospodin Saša Adamović, istorista i istoričar, specijalista za 20. vek, Ameriku i tako dalje i, između ostalog, bivši predsednik Šahovskog saveza Srbije i majstorski kandidat u šahu, što je stvarno svaka čast. Da, ja treba da vam se zahvalim što me posebno predstavljate ovom prilikom, jer valjda je ideja svih nas koji se pojavljujemo u tom javnom prostoru da nas da zaslužimo da nas posebno predstavljaju i ja vam se zahvaljujem na tom. Ja mislim da je svakog od nas posebno predstavljeno. Da, svi ste ovde posebni, dragi gosti, i imate, da kažete, i na ovu temu i na mnoge druge teme što šta, ali ono majstorski kandidat iz šaha, to mene uvek fascinira. Pa sam možda malo boldirao više vas. Hvala vam na tome. U poslednje vreme, pre svega zbog odličnih rezultata srpske reprezentacije u šahu, koja je nedavno postala evropski prvak, možda je šah medijski dobio više prostora, međutim, nekako, zahvaljujući internetu i onim godinama korone, kao da popularnost šaha ponovo raste. Mi se, naravno, sećamo onih vremena, čuvenih mečeva Fischer-Spassky, sećamo se mečeva Karpov-Kasparov i tako dalje, ali ponovo je šah u žiži interesovanja i ja mislim da je to jako dobro. Zašto penzioneri igraju šah? Ako me budete pustili nekako, gospodine, ja ću dati kratko. Da, imam nekako neobično, da ne kažem, loše iskustvo igranja šaha sa penzionerima na Kalemegdanu. S obzirom da sam prošlog leta šetajući Kalemegdanom video jednog penzionera koji je verovatno čekao da dođe njegov protivnik, ponudio je meni da ja sednem i da odigram partiju. Međutim, verovatno, čovjek nije znao da sam ja zaista dugogodišnji šahista i da sam ipak ozbiljan kada je u pitanju igranje šaha i seli smo, igrali, u pitanju je bila čak i neka opklada, jer valjda se to tako radi na Kalemegdanu. Međutim, on je vrlo brzo je prevideo nešto, izgubio je figuru, shvatio je da je izgubio, a onda je srušio figure na taj način da u malo me nisu pogodile i tada sam shvatio da igranje šaha na Kalemegdanu s penzionerima može da bude i opasno po životu. Ali mogu da se samo malo pohvalim, pošto nisu sve estradne umetnice koje su plavuše neinteligentne ili malo obrazovane, zato što moram da vam kažem da sam sa 14 godina igrajući šah, naš pokojni velemajstor Bjelica, Dimitrije Bjelica, je pravio simultanku 83
table ispred Niške tvrđave, ja sam iz Niša, i ja sam bila jedina pored četiri penzionera koja ga je pobedila. I to su napisali, još uvek čuvamo, i tata koji gleda ovu emisiju, čuvamo članak, Niške narodne novine su pisale o tome, a pritom ja sam neko ko je borac u životu, kada je video da ne dam, da prosto ne odustajem, on je meni ovako spustio kralja i rekao, Remi, radimo Remi, ja kažem ne. Meni je čast da izgubim od vas. To nam je tema. Čast mi je da izgubim i na kraju sam pobedila. Ako mogu samo ja da... Samo 14 godina i pozdravljam mog profesora Avramovskog, koji me učio da igram šah. Pošto je Dimitrije Bjelica, moj dugogodišnji prijatelj, moram da vam kažem, verovatno ste napravili previd, on je živ. Nije preminuo. Da, izvinim. Isidora je preminula. Jao, Isidora. Čerka je preminula. Evo, pozdravljamo Dimitrije. Pa koliko godina ima Dimitrije? Pa on je zaista u visokim godinama. Ja imam sada obavezu, dužnost i zadovoljstvo da najavim jedan prilog. Vladeta Jerotić sa temom Padni i ustani, kako to uraditi najbolje, najbezbolnije i tako dalje. Izvolite prilog. Najčešće i ustaje Branko. Šta vi kažete na ove Jerotićeve reči? Koliko je teško da ustanemo nakon tog pada? A sigurno smo ih imali u životu onoliko. Teško je bilo šta reći posle profesora Jerotića. Međutim, ja se povodim jednom Šekspirovom rečenicom koji je izjavio: plakao sam kad nijesam imao cipele. Prestao sam da plačem kad sam vidio čovjeka bez noga. Mislim da je to jedan moto koji bi trebao da posluži mnogima od nas kroz život. Ovo što kaže ustani, padni, ustaj, sve zavisi kako čovjek će da živi i šta čovjek odabere, šta će upisati na ladnoj kamenoj ploči kad ode Bogu na istinu. Će li pisat pokušao sam ili će pisat uspio sam? Ma, tako je. A uspješan čovjek je, to je u stvari priča o padovima i ustajanju, uspješnosti i neuspješnosti. A po meni uspješan čovjek je onaj koji sagradi čvrst temelj ispod sebe od kamenja s kojim su ga gađali cijel život. To je to ustajanje. I šta je tu pomoglo? Da li možemo motivacija da za život, motivacija za ljubav, motivacija za opstanak. Motivacija je, kad kažem motivacija, rekli mi da je to kao neka riječ, međutim, to je mnogo kompleksna stvar po meni. Hajde da probamo da razložimo. Motivacija je mnogo kompleksna stvar. Po meni postoji unutrašnja i spoljašnja motivacija, fizička i psihološka. Šta je unutrašnja, šta je spoljna? Znači, spoljna motivacija, uticaj faktora spoljnih na nas, drugi ljudi, drugo okruženje, druge situacije, drugi prostor, drugi intelekt, nešto što možda te skrene sa tvoje unutrašnje motivnosti. Treba se oduprijeti ako se ne slažeš sa tim spoljnim efektima, kako se oduprijeti spoljašnoj motivaciji koja ti ne prija. Znači, to je psihološki problem. Unutrašnja motivacija, to je samo motivisanje, ono je mnogo snažnije od spoljne motivacije. Je li to postavljanje nekakvog cilja? Biti motivisan, za mene znači i kako držati tu motivaciju. Pogotovo, mi smo umjetnici, evo i Maja, umjetnik, sjajan glas. Ne, ne, izvini, ti si, nemoj. Ne laskam ti ja ništa, da se razumijem. Hvala. Tvoj glas uvijek bio neobičan, specifičan, jedinstven u ovoj zemlji. Hvala, Duša. Postavljanje ciljeva ispred sebe. Znate, mi smo skloni da postavimo ispred sebe neki cilj koji je teško ostvariti u životu. Kako doći do njega? Po meni treba postavljati sa mali ciljevima, neki mali ciljevi, pa jedan, pa drugi, pa treći, pa tako to malo prolaziš, savladavaš te prepreke da bi došao do cilja. Pa ako ne dođeš do cilja, ako je neuspjeh, ne treba gubiti vjeru i ne treba gubiti motivaciju da bi u tome uspio. To je ta unutrašnja motivacija, samo motivacija koja je, mislim, najbitnija čovjeku u životu. Pogotovo umjetnosti. E, a baš eto, kada ste to pomenuli, može i Maja da se nadoveže. Evo, sad ste rekli da zapravo vi uvijek imate motivaciju. Kako? Čure, ja imamo dug staž druženja, a najbliže upoznaš čoveka
u ratnim uslovima, a mi smo bili bukvalno u ratnim uslovima, bez hrane, bez ičega, bez uslova za normalan život, sa jednim toaletom, ne daj Bože koliko je prljav bio, na farmi, reality farma, 128 dana sa mojim Đurom. I ja sam našla najpametnijeg čoveka tamo, sa kim sam mogla da pričam, a Đura i kad ćuti, on mnogo lepo priča. Znači, on je čovek koji, a ja volim njegovu dušu, on je veliki umetnik. Koliko smo pevali, koliko smo ja i ti znali, pazi, ne daju nam kazne na 7 dana, nema hrana, dobiješ samo krompira i šargarepu. I sad ja mogu da izdržim, ja sam asketa, mogu da ne jedem koliko hoćete, ali ne mogu muškarci. A njemu, on je veseo, pozitivan. Moraš da se rodiš da imaš to u sebi, da si pobednik. Kao Đoković. On nije odustao ni u momentu kada su mu uzeli titulu, nije odustao ni kada je izgubio milijarde, izgubio milione od sponzora. Zašto? Ta duhovna motivacija. Moraš biti zadovoljan samim sobom, da imaš samopouzdanje i veru, da neko to odozgo će na pravi način da reši u pravo vreme. Kad se to desi, evo ga, gde je sad Novak Đoković? Pa ja mislim da će on ostati prvak do 88. kao naš. Pozdravljam gospodina Dimitrija Bjelicu, izvinjavam mu se. Sad sam googlala, ima 88 godina. I gospodine Dimitrija Bjelica, da vam kažem, ona ničlika koja vas je razbila u simultanci u šahu sa 14 godina, sam lično ja, Maja Nikolić. Eto, radujemo se da čuje. Ja se izvinjavam sada kratko. Izvinjam se, sjajan primer za motivaciju. Dobro. U ostalom, Novak Đoković jedini Srbin koji od reketa pošteno živi. Tako je, legend. Interesantan zaključak. Mi sada imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo. Dobar dan, u programu ste. Dobar dan. Ko je danas sa nama? Ovde je Sofija, jedna baka iz Sombora. Imam 81 godinu. Šta kažete, Sofija, na temu motivacije? Meni se pre 8 godina ubio sin. I ja sam pomišljala i da se ubijem i svašta, znate, to je jako teško podneti, jer smo mi došli sa Kosova, stali bez igdičega, njemu je žena uzela dete i otišla i on se od toga razboleo i naravno uradio to što je uradio. A prvo, dobro, da, to se čuješ. I onda sam ja ostala i razmišljala šta da radim dalje, kakav je moj uopšte cilj u životu, znate. Međutim, imam ćerku, imam dva predivna unuka, i ja sam zbog njih ostala da živim. Knjige su mi jako pomogle, zato što čitam od kako znam za sebe. I hoću vam reći da čovjek nikad ne treba da se preda, da treba da ima motiv. Znate, jer život je takav. Moramo i kad padnemo da ustanemo, što kaže Jerotić. I sve vas puno pozdravljam, naročito moju ljubimicu Maju Nikolić. Hvala vam što ste me saslušali i tako. Hvala vama. Da, ovo emisija, ja bih vam otvorila nešto lepo, jer mi je mnogo tužna vaša priča i voljela bih da mojom energijom podignem vibraciju i da vam bar bude lepo ovaj dan danas. I vi ste legenda, čim možete ovako čvrsto da pričate ovako velikom iskušenju koje ste vi prošli. Svaka vam čast što niste digli ruku na sebe. Primjera neverovatnog junaštva i motivacije, ljubavi prema otadžbini. Vojvoda Sinđilić, kao što znate, iz Niša. Je u bici na Čegru, tako iz Niša, u bici tako. Na Čegru, u Jarku, gde je bio okružen gomilom Turaka, izazvao eksploziju baruta. Razno, poginili da. Su mnogi Turci, poginili su neki naši, ali to je baš primjer nekakve motivacije, ljubavi prema otadžbini. Da li... Sad ja ne znam koliko se to isplati, ali obzirom da sam ja patriota i stvarno sam, deka mi je sveštenik, stvarno smo onako prosrpski orijentisani, znači nisam nacionalista, nisam šovinista, ali prosto ali mnogo volim. Ali nacionalista jeste. Pa dobro, nacionalista jesam, ali nisam šovinista. Hvala što ste mi ispravili. Šta se dešava? Sve je to lepo čuti. A evo nam se dešava Kosovo, Banjska. Pa gde su te legende? Gde sada? Što ne rešimo i odemo svi zajedno unutrašnje motivisani? Neka žene tu kuvaju i pevaju, da se skupe svi lepo, da se napravi kolektivno, da odemo
i našim duhom da oslobodimo, neka samo stojimo na granici 300 dana, kao što su nas bombardovali kad sam pevala 78 dana na mostovima sa metom na grudima, pa niko od nas ko je bio na mostu i koji ostali su bili u skloništu, svi smo ostali živi. Tako da bi ja srcem i energijom se izborila za Kosovo, bez obzira što je to visoka politička igra i bez obzira što su to sve prodane duše i što je to sve već unapred dogovoreno, ali ako mi ne damo, šta je rekao Patrijarh Pavle? Ako mi ne damo Kosovo i samo ako ne potpišemo, ne može nam niko oduzeti, jer je to sveta srpska zemlja, kolevka srpstva, koja je natopljena krvlju srpskih junaka i svetitelja i to što je duhovno koren na nebu ne može niko da oduzme. E, zato je mala Srbija velika zemlja. Majo, lepo je bilo rečeno. Ja vas podržavam. Pa kad smo krenuli bitka, o čega? Šta sad? Ajdemo nešto veselo. Motivacija. Ajde, preći ćemo možda i na nešto veselo, samo da pogledamo još jedan prilog, pa nastavljamo. Saša, idealan da započne ovu temu nakon ovih priloga. Šta vi kažete? Pa, i kad ste mi najavili temu da je to motivacija, onda nekako prirodno je da su upravo istorijski primjeri tih koji nas motivišu, inspirišu i čak na neki način pomažu da se u ovom modernom dobu orijentišemo i onda bitka koja se recimo desila u 14. veku, Kosovska bitka, koja je dan danas nama u srcu, mislima i u duši, da li iko verovao da ta bitka može da se ponovi i u modernom dobu 1900, na primjer, 99. godine i da ćemo mi u junacima sa Košara ponovo imati one kosovske junake iz vremena kneza Lazara. I kažem, upravo su istorijski primjeri, imali ste i Stevana Sinđelića, naravno svi naši kraljevi koji su i ratnici i sveci. Imali smo i Majora Tepića u tom poslednjem ratu. Da. Sve su to primjeri, sve su to pre svega uzori hrabrosti i oni nam zaista pomažu da se u ovom dobu koje je i ovakvo i onakvo i obično uz epitet moderno idu uglavnom negativne kvalifikacije, da smo mi možda nedostojni naših predaka, hrabrih predaka u ovom modernom dobu, a onda se dogode takve stvari i dođe takvo vreme da ponovo smo spremni i ove generacije, nove generacije su spremne da ponove podvige onih ljudi koji su im bili tolike godine ili tolike vekove samo uzori. Međutim, kad sam spomenuo uzore hrabrosti, meni poslednjih nekoliko godina često padaju na pamet dva uzora hrabrosti ili dva čoveka koji mene lično motivišu i da se bavim istorijom na način na kojim se bavim, ali i u svakodnevnom životu. Jedan je čovek koji ima svetski poznato ime i pretpostavljam da je poznat većini naših gledalaca, ali možda će ga prvi put na neki način doživeti onako kako ću ga ja možda predstaviti na sledeći način. Znači, pre 60 godina, 22. novembra 1963. godine u Dallasu je ubijen američki predsednik John Kennedy. I evo do dana današnjeg se vodi priča o tome ko stoji iza njega i koji je motiv tog ubistva. Meni je, posle nekoliko godina proučavanja, mislim da sam na kraju otkrio tajnu. I ko? Ko je zapravo izvršio taj, verovatno, najčuveniji atentat u svetskoj istoriji. O tome sam imao priliku da razgovaram i sa ljudima koji se možda i ne slažu sa onim što sam rekao, ali još uvek mi ništa nije na neki način dezavuisali. Pa, interesantno je da se to sve poklopilo sa ovim događajima na Bliskom istoku i uloga Izraela na Bliskom istoku i po meni, a sve što sam pročitao odnosi se zapravo da iza ubistva Kennedyja stoji pre svega Izrael i njena obaveštajna služba. Pa opet je sam bilo pravo. Gospodine Adamović, malo smo zapostavili našeg gosta. Gospodin Miodrag Stošić, šta je vas
motivisalo, inspirisalo i održalo da skinete ti 60 kila bez tašte i heroina? To je knjiga koju je napisao gospodin Stošić, vrlo zanimljiva. Mi je preporučujemo... Sa postnim koricama. Sa postnim koricama. Mi je preporučujemo i kao zabavu i kao edukativno štivo. Hvala. Ja ću probati da kažem nešto što možda povezuje sve ove tri teme. Pre svega motivacija. Verujem da se stvara u čoveku još kada je mali, kada gleda svoje okruženje, kada čita i, kako bi to rekli sociolozi i psiholozi, tako što upijamo neke priče, poučne priče iz okruženja, iz porodice, iz religije, iz istorije i iz Holivuda najviše kasnije kroz život. Međutim, problem sa tim velikim pričama koje upijamo je jedna matrica koja se ubaci u čoveka, a koja bi mogla da se objasni time što film traje sat i po vremena, bajka traje 5-6 stranica i završavaju se potpuno isto i onda su živjeli srećno do kraja života. I verujem da biće kada odrasta stekne jednu formu motivacije koja kaže daj sve od sebe, promeni se, uradi sve kako treba i pobedit ćeš jednog zauvek. Čim malo porastemo, uđemo u pubertetsko doba, primetimo da nije to baš tako, da mnogo puta dajemo sve što imamo, a ne dobijemo ništa, život nas udari, vrati nas. Koliko je trajala vaša borba da se skine ti 60 kila? Ta borba ne bi bilo moguće da nisam usvojio stav koji je dr. Vladeta Jerotić upravo onako na izgled lagano rekao, ali on čini mi se suštinski. To je ideja da stalno ustajemo i padamo. Ideja ustaću i nikad više neću pasti je besmislena jer ćemo uvek pasti, ali kada prihvatimo život kao jedan, ne film, nego kao jednu seriju, ne mora baš španska, ali može neka norveška, recimo 500 epizoda, onda doživimo sebe kao neku... Ja volim srpske serije. Pa moj bolji život ili već šta. Dakle, moja borba traje i danas, ali to više nije borba i to je poenta onoga što sam želeo da kažem. Je li bila teška borba? To je bila borba sve dok sam pokušavao da pobedim. A onda kada sam naučio da živim sa neprijateljem, onda više nije bila borba nego suživot. Bila je jedna zajednica mene i njega. Moram da vas prekinem, pošto imamo gledalca na vezi. Izvolite, u programu ste. Jel se čujemo? Odlično se čujemo. Evo... Da, hoćete se predstaviti, molim vas da znamo... S kim smo u programu? Iz Vršca. Dobro, čuli smo iz Vršca. Šta kažete vi na današnju temu? Verovanje u neku silu, da nešto postoji. Imati hrabrosti da ne digneš ruku na sebe. To je nešto što je najvažnije na svetu. Volio bih, pozdravljam sve u studiju, a posebno Baju Nikolić i Đuru Palicu. On se će zbozda, to je onda, znam šta je gubio, ne mogu se setim, pošto sam imao dva sloga, imao sam jedan infarkt, imao sam dosta toga i da nisam verovao u nešto, da nisam imao da živim za unučiće, ko zna šta bi bilo sa mnom. Ali onog trenutka, kada mi budemo izašli iz Jasenovca, iz Sajmišta, iz Holokausta, iz banjice što je bilo oni ti, kako se zovu, djavo je zao, onda ćemo da živimo sa ovom vlašću i sa ovim životom ovako, samo da imaš neku volju da živiš za nečim, da nešto stvoriš. Inače, ako nemaš to, propao si načisto. Dobro ste rekli, da, uvek je bitna ta volja i ja bih se, Miodraže, vratila ponovo na vas, jer nismo zapravo lepo objasnili. Moj kolega Đorđe je započeo, ali mislim da nismo bili dovoljno jasni gledaocima. Dakle, vi pre nego što ste napisali tu knjigu, zapravo ste sami imali preko 100 kilograma, je li tako? Pa nije baš da sam broj, imao sam 135. Dobro, ajde, ne moramo da preciziramo brojku, ali bila je velika. Je to jedna pristojna težina. To je bila jedna, pa kad sam obučen, bila je pristojna, kada se skinem nepristojna kilaža. I onda sam smršao 60 kilograma, mada sad već to nije potpuno istina, sad već mogu da otkrijem ovako javno, već kada se otkrivamo, prošle dovoljno godina. Ja sam u stvari smršao 70 kilograma, ali to nisam smeo nikom da kaže, jer bi me onda gledali kao, gotovo je kralje, tako da sam slagao da je 60, oprostite. Vi ste smršali jednog tinejdžera. Da, bukvalno mogu da napišem sada SF knjigu, gde je taj čovek koji ima 60 kila, negde je otišao i sad on živi svoj neki život. Ali to znači da u tom trenutku, tada, oprosti što sam na pertu, nisi imao dovoljno
dovoljno samopouzdanja, jer sebi nikada ne bi dozvolio da imaš 135 kg, ne bi nikada dozvolio da budeš lenj, da budeš u stanju da sebe gledaš u ogledalu, a da ti se ne dopada ta osoba koju vidiš. Znači, sada si duhovno uzraso i zbog toga si ti uspeo da smršaš. Dobro, ali mi ne znamo. Uvijek, da, da nije imao samopouzdanja, zato je tako izgledao. Uvijek postoji priča na koji način je fizički izgled važan i budući da smo na televiziji svima verovatno donekle, ali ja, onako da vas ne bi suviše isisavao, volim da kažem da čovjek treba spolja da liči na sebe iznutra. A postoje, ja recimo ne mogu da zamislim da je neko tehnički mogao da uzme duh Pavla Vujisića i da ga ubaci u Breda Pita, recimo. Iako je Brad Pitt mnogo zgodniji fizički i obratno. Tako da čovjek treba da liči na sebe i ja sa svojom nekom energijom, sa pokretljivošću, sa brzinom, nikako nisam baš ličio na nekog ko se pojavio onako kao plovka malo uvećana. I kada sam se pomirio sa tim da je život prosto jedna linija gde stalno morate da ustajete i da padate, ali ne mučenje, dakle ne jedna agonija, već prosto jedna disciplina, ako tako možemo da kažemo, onda postanete sami sebi jedna motivacija i živite na taj način, a ponekad i drugim. A jeste gladni? Trenutno? Ne, uopšte, tokom dana. Tokom... Ne, nisam. Niste gladni? Nisam. Ja vodim računa o sebi, manje više sam gladan, bar 3/4 dana. Nisam baš gladan kao Vuk, ali sam gladnjikav. To je najbolje. To čemu pričamo, izvinjam se, mislim, motivacija, želja koja je u službi ostvarivanja nekog cilja. Tako je. Mislim, to je... Mislim da su dvije komponente u tom smislu vrlo bitne, a mislim da ih posjeduje svaki čovjek. Psihološke komponente koje su bitne za ovu temu koju pričamo. To je pridruživanje, socijalizacija posebne vrste. Svi mi tražimo ljude, okruženje oko sebe koji su slični nama. I koji su veseli, koji nas pune pozitivni. Pozitivnom energijom, koji imaju slične ideje kao mi, koji se slažu sa našim mišljima. Mi volimo da se neko složi sa našim mišljima. Koji vole da pevaju. Pogotovo umjetnosti. Kad dobiješ pohvale posle određenog posla koji si dobro obavio, znači bez laganja, bez povlađivanja. To je pozitivna motivacija. To je pozitivna motivacija. Pohvala je pozitivna motivacija. To je čovjek koji ide. Bitna komponenta je koju svaki čovjek posjeduje, to je samostalnost. Želja za samostalnošću. Motivacija da je samostalan. Naravno, postoje ljudi kod tebe koji utiču na to, međutim, ne utiču, niti ćeš im dozvoliti da ti ugroze samostalnost. Tako je. Mislim da je to vrlo bitno u životu čovjeka. Ali to nije tako lako. Nije. Brod tone kada pusti vodu da uđe u njega. To je lepo, rekao Đura. Što se družiti s lošim ljudima i primati energiju? Mislim da je najgore utrošeno vrijeme, a svi smo to u životu. Nema čovjeka koji nije potrošio vrijeme i žalio za vremenom utrošenim sa pogrešnim ljudima. Tako, kao ja i ti na farmi, ali nismo bili pogrešni. Ima neka pesma o pogrešnim ljudima. Ja i ti smo bili jedini ispravni tamo na farmi, dok su oni svi bili u depresiji, ludilu, gladni. Ja i Đuro smo pevali i uživali. Sad ćemo da napravimo pauzicu u razgovoru. Mi smo spremili jedan prilog, potraga za smislom i tako dalje. Vi ćete da pogledate, pa ćemo svi zajedno da prokomentarišemo ovaj prilog. Poziv da odabereš. Šta kažete? Ja ću vam nešto reći iz ličnog primjera, jel mogu? Možete, naravno. Sjetio se neđe baš sad kada je prvi, drugi raz gimnazije. Nikšić, sjajna škola, čuvena. Tada sve gimnazije, ne klasiče, bile čudo. To su bile bečke škole neka, znači, kad završite u gimnaziju ideš bez prijemnog ispita, bilo koji fakultet. I sjećam se da mi je profesor likovno umjetnosti u drugoj godini gimnazije rekao, ti slikar, ja sam bar po riječima drugih ljudi bio izuzetno talentovan za likovnu umjetnost, pogotovo za crtež kao disciplinu, koja je najteža. I ubjeđivao me, molio da ja s druge godine gimnazije upišem akademiju likovnu. To nije bila likovna akademija, nikšta kasnije se to razvilo. Bila je ta škola 2 godine. Profesor, nemojte, molim vas, neću, ja ću da budem glumac, ja hoću, ja... Ma kakva gluma, ti si slikar. Koje zanimanje treba odabrati u životu? Znači, postavljeno nam je pitanje. Mislim da je to vrlo bitno za motivaciju u životu. Čime si? Kako ti živiš život? Šta ti radiš? Čime se ti baviš? Koliko si srećan u tome? Koliko si ostvaren? Mislim da je strašno za čovjeka provesti život
radeći nešto pogrešno, a znaš da je pogrešno, a nikad nisi bio dovoljno motivisan da to promijeniš. Ma ne, nikad nisi izašao iz zone komfora da to promijeniš. Da. Tako zato je. Živjeti umjetnosti je, lakše čovjek podnosi sve priče. Ne pada ti motivacija baš tako lako, ne gubiš je baš lako. Jer si non stop u okruženju ljudi koji isto razmišljamo. Koji su pozitivni. Borimo se da bude uspješan projekat. Borimo se da, voliš, da dobijemo aplauze. Borimo se da nam neko čestita. Borimo se da dobijemo neku nagradu po znacima navoda. Borimo se da nasmijemo ljude. Bravo, borimo se da ih razveselimo kad im pevamo. Da zaplačemo. Tako je. Je ali emocija, empatija. To je emocija. To je emocija. Empatija na prvom mjestu. Evo je sjajno postavio pitanje. Čime se mi bavimo u životu? Treba čovjek... Mene se čini da sam od 12. godine bio svjestan sebe šta ću da radi. Da, ja isto. Ja ne mogu ja da vjerujem, zaista. Ja sam želao da postanem pilot i na kraju završim kao estradna umetnica u Srbiji. Hvala i vjerujte mi ili ne, sam 14 godina sam stao na scenu. Što si me pogledao da pevam u ovoj prelepoj srpskoj znači, zemlji. Znači, onda divna poslovica, pazi šta želiš, može ti se desiti u životu. Gospodine Branko i Majo, i pretpostavljam i svi gosti ovdje, srećni ljudi, bavite se poslom koji vas ispunjava, poslom koji volite. Vi u stvari ne radite ništa, vi samo uživate. Kako ne radimo, tako, molim. Pa uživate. Ja sam mislila da ti, Đorđe, ne radiš ništa. Ceo život si bio lep muškarac, maneken, tek sada u ovim godinama kada si zreo i kada mnogo lepo izgledaš, zamrzao si se, moj Đorđe spava u zamrzivaču. Hoću da kažem, tek sada ćeš ti nama da kažeš da se mi ne bavimo ničim. Pa biti maneken, jer to neka intelektualna kategorija. A kad se baviš onim što voliš, ti u stvari ne radiš ništa, ti radiš samo ono što ti čini zadovoljstvo. Pa naravno, ali moram da vas prekinem. Mi to ne radimo, mi živimo taj život. Imamo jedan prilog iz nekog... I pred kamerama i u privatnom životu. Iz nekog sporta koji je meni jako blizak. Potraga za smislom. Karatista iz Srbije. Ja sam u karatiju, možda znate, možda je bio 100 godina. Ajmo da vidimo prilog. Bogdan Trikoš, član karate reprezentacije Srbije, dvostruki prvak države u kategoriji mlađih seniora, a zatim i dvostruki prvak u kategoriji seniora, primjer je ne samo uspješnog sportiste, već i mladića koji bavljenje sportom uspjeva da uskladi sa obavezama na doktorskim studijama na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja u Beogradu. Kako kaže, imao je sreće da ga roditelji sa 6 godina upišu u karate klub Raška, gde je, zahvaljujući svom trudu i trenerima Nikoli Stefanoviću, Igoru Mišoviću i Mirku Puzoviću, postao ono što danas jeste. Mnogo kvalitetnijih boraca je bilo od mene i u ovom klubu i u našoj reprezentaciji, ali eto, ono čime se ja mogu možda pohvaliti, čime se mogu ponositi, to je da sam čekao svoju šansu, bio sam strpljiv i kada je ona dolazila, neki put se naravno dešavalo i da je propustim, ali sam i nakon toga bio istrajan i pokušao da uspemo onome što sam naumio. Kada je dorastao kategoriji kadeta i juniora, usledila su veće takmičenja kao što su državno, balkansko i evropsko regionalno prvenstvo, a 2013. godine postaje član karate reprezentacije Srbije. 2015. godine sam napunio 18 godina i već bio konkurentan za seniorsku ekipu, odnosno reprezentaciju. I tu sam imao šansu već na Balkanskom prvenstvu u Istanbulu da probam da se dokažem selektoru i ostalim nacionalnim trenerima. I nakon dve ili tri sad pobjede, ni sam ne mogu da se sjetim, prošao sam dva ili tri kola, nakon toga sam izgubio od iskusnog takmičara iz Crne Gore, gde sam već pokazao da mogu da budem konkurentan za ekipu, a nakon toga je već usledio svjetski kup u Laškom, gdje sam također ostvario značajne rezultate i bio peti. Nakon dva pomenuta velika takmičenja usledila je i Premier Liga u Salzburgu, gdje je također osvojio peto mesto. Na osnovu postignutih uspeha, Bogdan je 2016. godine pozvan na prvo seniorsko evropsko prvenstvo u Montpellieru, gdje je u ekipnoj konkurenciji osvojio treće mesto. U kategoriji mlađih seniora učestvovao je na evropskim i svetskim prvenstvima. 2017. godine je na Tenerifima zauzeo sedmo mesto, a 2019. u ekipnom nastupu na Evropskom prvenstvu u Guadalajari i 2021. na Svetskom prvenstvu u Dubaju drugo mesto. Također u ekipnoj konkurenciji dva puta je bio prvak Balkana, a u kategoriji mlađih seniora dva puta bio je treći na Balkanskom prvenstvu pojedinačno. No,
čime bih želeo da se bavim sutradan, a to je sport isključivo i dostizanje najboljih rezultata. Kada kažem najboljih rezultata, ne mislim samo na osvajanje medalja, nego i na to da se što više dece bavi sportom, da Rašku prepoznaju pre svega na mapi Srbije kada je u pitanju sport. Ove godine Bogdan je zauzeo i 2 peta mesta na prestižnom turniru Paris Open i na turniru svetske serije A u Atini. Eto, upravo smo čuli priču Bogdana Trikoša iz Raške, koji je zapravo srpski reprezentativac u karateu, i ukoliko ste pažljivo gledali, mogli ste da vidite kako izgleda bar deo sale gde on vežba. Dakle, videli smo da je to nešto što nije baš inovativno, a eto, on je ipak uspeo da dođe do toga da je srpski reprezentativac. Miodraže, šta mislite, koliko nas motiviše taj polazak iz, da kažemo, lošije pozicije? Gledao sam na priloga malo čas i ja bih samo ovom Kajronu malo promenio i postavio pitanje da li je važnija pobeda ili disciplina. I setio sam se sebe gledajući ovog kickboksera kada sam bio mali, ja sam ta neka generacija, nećemo brojati, ali prvi Rocky koga sam gledao je Rocky 4 i naravno to je ono doba kada imaš 10 godina i sve je pobeda, Terminator, Rambo i to. I svi su govorili da je prvi deo nekako najbolji. I onda sam pokušao da gledam prvi deo i video da prvih 85 minuta nema ništa, da je neka drama, kiša, sneg, on se oni šeširom, mala prodavnica životinja. Bilo mi je veoma dosadno, na kraju čak i ne pobedi, nego samo ostane na nogama 15 rundi. Ajde, drugi deo još gore. Trebalo mi je da sazrim jedno 5-6-7 godina da bih shvatio šta je u stvari poruka i zašto se taj film nalazi na prvoj listi tih motivacijonih filma u svetu i dan danas. Inače, Stallone sad dobio svoj dan u Filadelfiji i spomenik pre nekoliko dana. Upravo je to poruka. Pobeda je ono što se vidi odmah. Nešto što stavimo na poster, neka medalja koju visi na zidu. Međutim, nije to nešto što pravi heroje. Meni je danas drago što postoje Instagram, što postoje dokumentarna emisija gde možete da vidite ovako nešto. Dakle, pobednik se ne postaje u tih nekoliko sekundi kada sretno nekog udarite ili kada date taj koš ili postignete neki as ili slično u tenisu. Pobeda je ono što radite svaki dan, pomalo, uporno i do kraja. I ja mislim da sad, ako ljudi jesu u prilici da na taj način prate život velikana koje vole, bez obzira čime se bave, posebno sportista. Sama utakmica, tada možete da budete nervozni, možete da vam ne bude dan ili nešto slično. Međutim, pravi šampion je šampion 365 dana u godini i ta upornost, ta dugotrajnost je ono što na kraju pobeđuje. Ovo vi ste rekli u 25 rečenica. Pobeda je stanje duha. On je to upisao u 35 rečenica. Še jednu rečenicu? 27. Da, ali je suština. Majo, gospodine pisac i novinar. Ali sreće je takođe stanje duha. Meni pesme traju 3 minuta. Zamislite, ljudi, kad bi ja vama pevala Vidovdan, 14 strofa, pa neko bi me ubio bez obzira što je srpska pesma. Pesme traju 3 minuta. Kaži u jednoj rečenici što imaš. Novije traju 3 reči, samo neke ima. Tako da... Nove pesme? Pa ove neke, bum, bam, bam, bum. Pa dobro, ali oni nemaju stanje duha i toliki im je intelekt da imaju 3 reči. Dobro, nastavit ćemo. Mi imamo ponovo nekoga sa nama. Dobar dan. Da li se čujemo? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan svaki dan. Veljko Palija iz Beograda i da odmah da pozdravim vaše goste. Pogotovo Maju, oduševila me svojom diskusijom. Hvala ti, Majo. Prava si Srpkinja. Ja sam jedan od takvih koji se borio. E sad, za motivaciju patriotizma. Niko ne spominje majora Tepića. Bitke za koridor u kojem sam učestvao. Mitrovačku ofanzivu. Bitke na Patriku. Bitke na Košarama. Daj malo i o tome da se priča. To je, ja mislim, nismo sadašnja generacija koja je motivisana. Ja sam učestvao u svim tim pohodima. Rezervni sam oficir. Majo, oduševila si me. Svaka ti čast. Voleo bi se sresti negdje da popijemo kapu. Je prvi put sretnem jednu poznatu takvu ličnost da je nacionalno motivisana, da takvog nacionalizma i patriotizma ima u sebi. Allah joj vera. Hvala vam. Ali ja mislim da svako treba da ima toliko nacionalizma i patriotizma. Ja bih rekao da smo mi pomenuli majora Tepića, čini mi se, kad ste vi pričali. Pomenuli smo bitku na Košarama. I majora Tepića kao vrhunski heroizam i tako dalje. Hvala Bogu, u istoriji našoj ima mnogo takvih primjera. Uporedili smo majora Tepića i Vojvode Sinđelića. Tako je, međutim, kad je sport, ili najčešće su zapravo primjeri sporta, ti koji nam se prikazuju kao uzori za motivaciju, ali
šta da radimo kada to nisu, kada su to i dalje primeri iz sporta, ali ne postaju svi šampioni, ne osvajaju svi zlatne medalje. Tačno. Šta je sa onim hiljadama drugih koji se bave sportom, a nikada neće biti šampioni? Šta je smisao i šta je motivacija? Možda je motivacija svih ljudi zapravo, bez ovih izuzetaka koji postaju najbolji šampioni i tako dalje, da zapravo ispune svoju sudbinu. Da budu dobri, pošteni, fini ljudi koji su verni svojoj državi, svojoj naciji, svojoj porodici i tako dalje. To je po meni suština, jer od nekoliko desetina hiljada onih koji prođu kroz karate treninge, a prođe ih i osvoji medalje, samo njih nekoliko, šta će raditi ovi drugi? Kakav će njima? Kakav će? Ja da sam druga u bilo čemu, ja bi menjala profesiju. Naći će oni profesiju. Čak i to nije najvažnija stvar na svijetu. Svako nas ovde, nas koliko nas ima, šestoro je najbolje u svom poslu. Po meni profesija nije najvažnija stvar na svijetu. Jer nekad, u 19. veku, 90% i više posto Srbija, svi su se bavili poljoprivredom. Pa to nije profesija poljoprivreda, je prosto redovna delatnost svakodnevna, a to nije bila profesija. To je bila profesija preko 90% ljudi. Svi su se bavili zapravo poljoprivredom. To je bila njihova sudbina, njihov život. Tek iz tog društva, uglavnom seljačkog, kasnije s urbanizacijom, fakultetima i tako dalje, počeli smo da dolazimo do neke inteligencije, do ljudi koji su završavali fakultete, postajali naučnici, postajali državnici i tako dalje. Po meni suština je da zapravo pronađemo način, da čime god da se bavimo u životu. Jer ja sam igrao šah, ali sam bio veoma rano svestan da neću biti svetski šampion u šahu. A ja samo na kratko da se zaustavimo, pošto ste pomenuli ste reč šampion, ja se izvinjavam. Da radim nešto drugo. Hajde samo da pogledamo jednog šampiona u narednom trenutku, Novak Đoković i njegov motivacioni govor, pa ćemo nastaviti ovu diskusiju. Upečatljivo je što Arnold pominje da ne voli da mu govore da je uspeo sam, jer nikada ne možemo da uspemo sami. Sa druge strane, mnogi motivacioni govornici stalno pričaju da zapravo ta motivacija dolazi upravo isključivo sa borbom sa samim sobom. Šta je onda tu tačno, Branko? Šta vi mislite? Šta je važnije? Mislim jedno i drugo. Naravno, ovo što kaže Arnold... Znači, koliko nas motivišu drugi? Svi mi volimo da smo nemoguće bez prisutva drugih ljudi, okruženja i naravno. Pazite, ja kad vratim film, baš zbog ove teme vraćam film dok slušam ovi ljudi. U mom odrastanju je vrlo važno gdje se rodiš i kad ti, u kojem dobu ti počinješ sebe da motivišeš i druge oko sebe. I čime se ti u djetinjstvu odrastanju baviš? Šta smo mi se postizali? Nikšić je bio sjajan grad. Nikšić je dao toliko talenat umjetnosti u sportu, u književnosti, pjesnici, da je to prosto bilo nevjerovatno tako relativno mala sredina. Ja sam u to vrijeme kao mlad čovjek išao pjevač hora 8 godina. Prvi ten. Odlično pevaš, da te pohvalim. Da, hvala ti. Dramski studio i karate 10 godina sporta. Pazite tu motivaciju tim godina. Da ti sve to postižeš, nije bilo mobilnih telefona za bilo koje sastanke, da ti možeš da obrzaš ili usporiš neki tempo. Sve se postizalo. Naravno, bitni su ljudi oko tebe. Ja nikada ne bi bio pjevač u horu, da me profesor nije primijetio da ja imam glas za to. Znači, to je pomoć drugoga čovjeka. U to vrijeme, mislim da su se naši profesori mnogo bavili nama i našim talentima. Bili su mnogo usmjereni prema svojim đacima. To je definitivno. Ja Đuro znam neke koji su se upisali u hor, ne bili bliži devojčicama koji su pevali u horu. Nije li to bila neka motivacija kod vas? Cilj opravdava sredstva. Pa izvini, pa žene su nije bile motivacije. Ali ja nisam makijavelista, samo to hoću da kažem. Kako živjeti bez žena? Htela sam nešto da ti kažem. Čak i žena motivacija. Ako neko veruje u ljubav, ja sam žela i o tome da pričam. Jer žene stvarno umeju da naprave ovaj život
da ga obojem mnogo lepšim bojama, jer kad pogledamo šta sve prolazimo, koliko ratova, korone i sva iskušenja, kada imaš jednu dušu koja živa pored tebe i koja je lepa, kad je ujutru, kako god uđe ili ti nešto otpeva ili se nasmeje ili joj vidiš njeno lice koje se baš tebi dopada, jer unutrašnja lepota je najbitnija. Šta je rekao sveti vladika Nikolaj? Najveća duhovna stvar je pobediti sebe samog. Kad pobediš sebe samog, počneš da voliš i osobu koja je tvoje ogledalo. Biramo, zašto ja volim Đuru? Đura je moje ogledalo. Moja duša je vesela i jaka kao što je Đura i Đurina. E, dok slušam ovo, meni stiže poruka od gospodina Jorge, čija mi je čast i želim da ga pozdravim, sensei, legenda svetskog boksa, a Srbin, i čast mi je što sam pre dve nedelje pevala himnu Bože pravde na svetskom prvenstvu za 80 zemalja sveta koju je upravo organizovao gospodin Jorga. I čast mi je, jer je recimo naš Nenad Stanković bokser sa svojom reprezentacijom koji je svetska legenda u boksu i 4 puta svetski prvak u boksu, bit će kod vas u emisiji, volela bih i da gospodin Jorga dođe. Hoću da vam kažem kakva je to Akademija sporta recimo kod Neše Stankovića i kakav je gospodin Jorga. Mi smo dobili, a meni je bila čast, ja sam otpala Bože pravde, bez muzike, a kapela, uživo. Nakon toga sam odgledala sve mečeve. Dobili smo 15 zlata pojedinačno, a ekipno od 80 zemalja sveta smo dobili srebro, gde ja sam razmišljala hoću li da se slikam na drugom mestu. Velika je čast dobiti srebro ispred 80 zemalja, ali ja, oni znaju da sam bila ljuta na njih. U tom trenutku ja nisam došla na taj meč i Nenad Stanković koji je trebao prvi da se bori, dečko koji nije bio dovoljno spreman, je tu prvu rundu izgubio. Dakle, moraš mentalno da kreiraš i da ideš ispred ljudi, a to je duhovno stanje. I onda ti pobeđuješ zato što kao pobednik si duhom. Gospodine Jorga, čast mi je što sam vas upoznala i što ste velika legenda. Hvala vam što ste mi pisali. Znate da vas obožavam i dolazim da vam pevam sledeće nedelje. Dogovorili smo se kod vas u kući, vašoj mladoj supruzi. Šta znači stanje duha? Gospodin Jorga ima recimo suprugu koja je mlađa od njega, pa reći ću vam, više nego, ajde da ne pričamo, više nego 30 godina. Ali da li znate šta je to? Stanje duha, gospodin Jorga, ima zapravo 18 godina. Osjeća se kao dečko, igrali smo pred 80 zemalja sveta, bila je proslava, takođe sam pevala na engleskom jeziku, ali ja sam Srpkinja i morala da pevam, tražili su Poljaci neke pesme, ok, ruske, ali srpske moram da vam ja otpevam, ima da čujete i Vidovdan i kosovske božure, ne zanima me što su to stranci, došli smo u Srbiju. Hajde onda lepo da se nadovežemo, pošto ste pomenuli... Gospodin Jorga je mene, a znate da je u godinama, da ima puno godina, oprostite mi što sam to rekla, to što vi imate puno godina, to ušli ste u istoriju, imam ja puno godina pa sam devojčica. On je mene okrenuo, znači svi su videli, igrali smo nešto slično tangu, zapravo jedan prelep ples, ispustio me skroz do zemlje, što nisam očekivala, vratio u svoje naručje, znači kao neko ko ima 18 godina. Da li vi znate šta znači energija? I nikad niko, ja sam borac, ljudi, dva puta sam umrla i 5 koma preživjela, pisali su o tome u novinama. Znači, neće umreti ni jedna duša, ni jedan čovek koji ne odustane od života. Ne prima nas Gospod gore, sem ako nismo rekli, umoran sam, hoću da se ubijem, jadan sam. Dobro, pričat ćemo i o tome, mi stvarno moramo da uključimo... Pa pričamo o stanju duha i motivaciji. Ali evo, imamo, baš ste se malo lepo nadovezali sa sportom, jer nas trenutno na vezi i čeka trener rukometa Akim Komnenić, koji se trenutno nalazi u Izraelu. Da li se čujemo? Svima. I hvala na pozivu. Hvala vama što ste tu sa nama. Pa eto, hajde iz vašeg ugla, negde smo i počeli sportom sa našim čuvenim Novakom Đokovićem, ali hajde eto iz vašeg ugla. Koliko kao trener morate da imate pristupa i da motivišete vaše igrače? Pa, svakako
Motivacija, to je jedna kompleksna tema koju možemo pričati dosta vremena, ali ukratko, za mene lično motivacija je jedan od najvažnijih faktora. I za mene, možda, pošto ste često puta spomenuli do sada u misiji, ljubav je možda i, da kažem, najveća motivacija i pokretač u svima nama. To je ono u čemu sam ja sasvim siguran. A šta da radimo kada ona nestane? Složit ćete se da je nemamo svakog dana, čak i kada smo zaljubljeni u određenu profesiju. Možda nam nekad nije dan ili smo prehlađeni ili nam je neko slomio srce pa negde ta motivacija privremeno utihne. Tako je. Pa postoje svakako, da, slažem se sa vama, ali svakako ljubav se gradi. Znate, pre svega u porodici mora da postoje apsolutno jedna harmonija, da se izgradi porodični duh i tu bih spomenuo da odatle možda i sve kreće. Da sve kreće od tih porodičnih odnosa, prave te ljubavi i harmonije i onda je to mnogo lakše preneti na posao koji radite. Ja sam eto imao tu sreću u banjici već 20 godina i radim posao koji volim. I to me nadahnjuje, ali to sve naravno dolazi od da kažem, kuće, od porodice, znači i to je ono što je najbitnije i to je najveći pokretač u čoveku. A imate li neki da motivišete vaše igrače nekako? Imate neku tajnu? Izvinjam se. Imate li neku tajnu da nam otkrijete vezano za motivaciju vaših igrača? Kako to vi radite? Znate kako, što se tiče generalno sporta, motivacija jeste ključni faktor za postizanje uspeha, ali svakako nije jedini. Pored motivacije važne su i te ostale sposobnosti, predpozicije, posvećenost, trening i sve ostalo što nosi to. I generalno, moram da napomenem da je došlo neko novo vreme, ajde, to današnji mediji vole kaže neko moderno vreme. I ono čega sam ja zagovornik uspeha u sportu jeste da mi moramo da idemo u korak sa vremenom. Da ne možemo da idemo protiv modernizacije, da je tako nazovem, i protiv novog vremena, već da idemo u korak, ali isto tako moramo svi da se potrudimo da se ne izgubi one prave vrednosti koje su vaši gosti mnogo puta napomenuli do sada. Mislim da tu nosi se ključ u društvu i tako dalje. Što se tiče sportista kao sportista, mislim da danas potpuno je drugačiji pristup sportistima u odnosu na ranije. To je ono što je definitivno. Mnogo više treba da se razgovara sa igračima. Znači, prosto ne postoji više ona, da kažem, malo narodski rečeno, drvena ruka koja mora da se zna ko je glavni i tako dalje. Mnogo više demokratija mora u svom tom odnosu da postoji. Ali isto tako trudim se kao trener da se ne izgubi, da kažem, ta neka čvrstina i uloga trenera. Jer trener jeste, nije samo trener, već i vaspitač i, da kažem, drugi roditelj i tako dalje. I svakako moramo navesti naše sportiste pre svega da vole sport i da vole to što radi. Jer kroz tu ljubav oni kreiraju sav svoj motiv. Znači, neko ima motiv da bude prvak države, neko da bude šampion regiona, neko samo da se bavi, kao što je jedan od vaših gostiju već to naveo. Ima tu dosta sportista koji neće uspeti u svemu tome. Ali svakako smatram da je velika uloga nas, trenera, zajedno sa roditeljima, to sam već i napomenuo, mislim da je uloga roditelja izuzetno važna i da mi moramo jednostavno da nađemo način da motivišemo neprestano naše sportiste, decu i da bi postigli što bolji veći uspeh. Da li vam se desilo da je vaš tim recimo u prvom poluvremenu bio slab, na poluvremenu vi održite motivacioni govor i izađu i pobede, razvale protivnika? Da, apsolutno. Ta tajna, šta bi vi to... Šta vi njima pričate? Pa znate kako, nema puno tajni u svemu tome. Pre svega, kao što sam već rekao, motivacija jeste ključni faktor, ali ako veruješ u ono što radiš, to moraš da preneseš na svoje igrače.
I isto tako, ako ne ide to što ste pripremili, ti moraš da si spreman da promeniš te neke stvari, kao što ste naveli u slačionici na poluvremenu i tako dalje. I da jednostavno uradiš nešto i da dovoljno motivišiš tog igrača da poveruje u to. A naravno, da bi on poverovao u to, to se odnosi na sve ono što smo ranije pripremali, da kažem. Da li je to nešto vaše samopouzdanje? I da oni sledeći vaše samopouzdanje naprave preokret? Apsolutno. To je najvažnija i ključna uloga. Da vi kao ličnost trenera imate samopouzdanje, da verujete u sebe, da verujete u svoje igrače i da verujete u ono što svi zajedno radite. To je možda i ključna stvar u svemu tome. Jel možemo samo za kraj da čujemo, naravno svi smo upućeni u situaciju, nećemo se baviti detaljima, ali u skladu sa našom temom, kako sada izgleda situacija sa igračima? Da li im sada više treba motivacije? Kako se snalazite u tom smislu? Pa iskreno da kažem, izuzetno je specifična situacija i pričam mnogo sa mojim kolegama i posle ovoga uvek se šalim, mogu doktorat da završim, jer vođenje ekipe, vođenje mladih ljudi u ovakvoj situaciji, u ovakvim uslovima gde svi se trude da normalno funkcionišu, je izuzetno teško. Ali moram da istaknem da Izrael kao narod je izuzetno specifičan i oni su onako izuzetno disciplinovani. I eto da napomenem, baš sa mojom boljom polovinom sam pričao pre uključenja i on kaže nemoj da zaboraviš da spomeneš disciplinu. Smatram da sve ovo što mi radimo i što pričamo ne vredi ako nemamo disciplinu, ako nismo istrajni u svemu tomu. Izuzetno je teško u ovim uslovima. Znači, ja mislim da sam im mnogo pomagao kao neko ko je stranac i nisam odmah ih napustio, ostao sam skoro sve vreme sa njima. Pružio sam im primer i mislim da smo uspostavili, da kažem, neku dodatnu snagu. I ono što je prvo što sam im rekao, ja razumem i poštujem to što želite da normalno funkcionišete i tako. Mi smo slične stvari prošli, nažalost, u našoj zemlji. Ali ono što mi treba da uradimo u ovom trenutku jeste da se borimo na naš način, a to je teren. I to je nešto što je za sada uspešno i tu mi negde pronalazimo neku našu snagu i sve to nekako funkcioniše. I mislim da ti mladi ljudi, imam dosta mladih igrača u ekipi, mislim da će oni biti izuzetno jake ličnosti u budućnosti, da će im ova situacija i sport pre svega mnogo pomoći u svemu tomu. Ja moram da vam kažem jednu stvar. Vi da ste moj trener, vi bi mene motivisali, ja bi možda bio prvak Balkana najmanje, a možda prvak Evrope, odakle znam. Gde ste nismo sreli? Akime, hvala vam na uključenju i na svim ovim informacijama. Mi vama svakako i dalje želimo srećan rad i da ne izgubite nikako tu motivaciju. Čuvajte se u Srpsku crkvu u Jerusalimu i pričestite celu, kao što je car Lazar pričešćivao junake, da bi Gospod čuvao u tim teškim uslovima dok trenirate, jer svako rizikuje život u ovoj situaciji. Pričestite se, sada je post, postite makar 7 dana na ribi, pošto imate, sportisti imaju jako tešku profesiju, postite na ribi, pričestite se i bit ćete toliko mirni, jer će nas Gospod čuvati i kao što nas je čuvao kroz rat i kao što je car Lazar sa 200 junaka ili 500 junaka osvojio srcem i duhovnom kolevkom i duhovnim legatom koji nam je ostavio, osvojio kosovsku zemlju. A bilo nas je samo 200 ili 500, a njih recimo 1,2 miliona. E, pričestite se u slavu Gospoda, jer biti Srbin je najpre pravoslavna vera, pa Sveti Duh u duši i u srcu i onda mala žrtva, post, da bi nas Gospod od ozgo čuvao. E, se slažete sa mnom? Slažem se, hvala vam puno i slažem se, vera je jedna od najvećih motivacija i treba da verujemo puno više svi. Tako je. Hvala, bio je. Hvala. Hvala, bio je ovo Akim Hominić. U sebe, naravno. Ovo su veliki ljudi. Junak. Hvala Bogu, mene u odrastanju su bili idoli motivacija, sport i umetnost. Danas je malo drugačije, posredstvom svašta danas imate, nažalost. Naša tijela i naše životinje su bili spremni baš našim rođenjem na modern život i na navikavanje, na modernizaciju, na tehnologiju, na hranu, na...
Pazite, od 40.000 ili 40 miliona spermatozoida, samo jedan odradi posao. I rodi se ja, rodi se Maja, izvinjam se, rodi se Đole i tako dalje, i tako dalje. Šta drugo smatrati nego da je nama motivacija urođena? Ma čekaj, ali već taj koji se rodio je pobednik. Od tih 40.000 on jedan se rodio, pa on je pobednik. U statusu rođenjem pobednik. A to ti kaže, mi smo pobjedili, rođenjem smo pobjedili. Tako je. Mi smo uspjeli rođenjem. Tako je. Naravno, u toku odrastanja života dešavaju se padovi usponi. To je urođena motivacija za životom kao prvo. Tako je. To je prva utakmica u kojoj smo pobedili. Apsolutno. Dobro. Znate, kad dijete zaplače, kad dođe iz vode u vazduh, iz jednog agregatnog stanja u drugo, zašto plače? Ako ne zaplače, on će izgubiti život. Jer mora da udahne vazduh da bi preživio. On je već uspio. Mi smo svi uspjeli rođenjem. Bravo. I naravno, u toku odrastanja, sazrijevanja, mi kako starijemo ili sazrijevamo, kako god hoćete, mi shvatit ćemo da mi nećemo biti razočarani s onim što smo u životu radili, nego ćemo biti razočarani zbog onoga što nijesmo u životu uradili i što nijesmo bili dovoljno motivisani da odradimo neke stvari. Što nismo bili dovoljno hrabri da probamo. Tako i hrabri. Pa zato ovaj život je toliko kratak. Ljudi, uradite sve što volite. Vidite koliko strahova mi imamo u životu. Iskoristite svaki dan. I strah je blokator. Jer ti znaš da sam ja želela da budem pilot. Žena, pilot. Da li, jer postoji, naučite me žena. To odgovara tu energiju. Uniforma pilota, odlično stavlja. Ali dušo, slušajte, moj prijatelj Lambertov Bauer je mene naučio da vozim, imam dozvolu VFR i EFR i naučila sam da vozim njegov privatni avion. On dolazi kod nas, ostaje tu, veliki mi je prijatelj godinama, savjetnik kineskog predsjednika i savjetnik je austrijskog kancelara, dakle Lambert Hofbauer. Dovodila sam ga 2012. lično ja kod gospodina Vučića na sastanak i na razgovor. Dakle, ja sam svoj san ostvarila. U ovom životu, sve što sam ja želela da naučim, ja sam naučila. Ja samo još nisam vozila tank, eto, to mi još niko nije dozvolio, niko me nije spustio unutra, eto, to mi je ostalo još. I kad su krenuli, kada se desilo, ovo vam pričam, ovo je istinita emisija, postimo, nema laži, nema prevare, tokom posta, gospod je istina, moj život nije laž. Krenulo je na Kosovu, u Banskoj, ono da se dešava. Ja sam našeg prijatelja, koji je, neću njegovo ime, jako je legenda i vodi naše i kobre i naše jedinice, pozvala i rekla, vidi dušo, znaš da ja, bolje mi ne dajte pištolj i pušku, znači ne možete da odgovarate za mene, ali mogu, molim te da krenem sa tobom. Ja želim da idem dole, da budem sa srpskim narodom i hoću da vam se pohvalim. Da sam jedina žena koja je bila na srpskim barikadama na Kosovu i 2012. i 2013. Sa ocem Milanom, sa ljudima iz Zubinog potoka, kada se pucalo. A šta je tu bila motivacija? Motivacija, ljubav prema zemlji, ljubav prema srpstvu, ljubav prema mom korenu i bez Kosova. Nema mene, Srpkinje, meni je deka bio sveštenik na Kosovu. Meni su koreni na Kosovu. Ali nama svima Srbima su duhovno, zbog cara Lazara i kosovskih junaka, koji su svojom svetom krvlju osvojili Kosovo, koreni su nam na nebu. Nama je duhovno poreklo na Kosovu, makar se rodili u Subotici. Znači, toliko je to stanje duha bilo bitno, jer ja sam želela da im pevam. Da li vi znate da u tim uslovima ne možeš da se kupaš? Meni je najteže bilo da ja nemam higijenu i osnovne uslove. Znači, ali i to sam izdržala. Spavate u onim vrećama za spavanje, sve je pogašeno, nema, ne sme da pisne ništa. Prolaziš do toaleta, iz neke šume te ubije neko. Uopšte ne znaš odakle je pucano. Ja vam sad pričam šta se dešava. Ja volim taj adrenalin, ja sam hrabra žena. Spavaš u onim vrećama za spavanje, okrene se jedan na bok, moramo svi da se okrenemo na bok. Jedan se okrene na drugi bok, sad svi. Da li vi znate koji su to uslovi? Ali ja sam rekla, pa meni je, ljudi, čak i to bilo zabavno. Zašto? Jer taj rizik, evo gospodin Akib se javio iz Izraela. Pa evo da vas pitam, kada je nama Srbima u bilo kojoj situaciji bilo lako? Evo, reci. Da.
Pa prema tome, zato sam ja ljuta što se svi ovako ne skupimo, ne samo kao specijalne jedinice. Pa, ma narod bre da ustane pa idem peške od Niša, od Kruševca, od Beograda, peške idem na kosovsku granicu. Pa 100 dana ću da stojim tamo. Pa da vidiš kako NATO i Ujedinjene nacije koje nisu uspeli da nas terorišu i nismo ušli u NATO. Opraštam Crnoj Gori, ja lično što je ušlo u NATO jer je Crna Gora najpre srpska. I imam 4 tetke i teče i familiju i svi su Srbi iz Crne Gore. I prvi vladar Crne Gore je naš Vukan, sin Svetog Stefana Nemanje, koji je rođeni brat Svetog Save. Dakle, prvi vladar Zete. Majo, izvini, imamo telefonsko uključenje da čovek ne odustane. Ovo je jako, ovo što pričam je istorija Srbije. Sve u redu, samo da vidimo šta nam kaže naš gost ili gošća. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. I od mene. Evo dok slušamo. E, sad, gospodine... Tebi se vraćam ponovo, ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Maja, ja moram da kažem da ovo prethodno zapravo bio jedan od primjera kako izgleda kada neko može da održi motivacijani govor, što me negde nadovezuje i na samog trenera koji je rekao da ume da napravi tu razliku u poluvremenu upravo tim rečima. Pa bih ja voljela mi održe vas da pitam kao nekoga koji je napisao knjigu koliko te reči mogu da motivišu? Eto i vi kada ste pisali, da li ste aludirali na koji način kada neko bude to pročitao, može da se motiviše? Slušao sam malo čas sportiste koji su pričali, naše trenera i Arnolda Švarcenegera i gospodina Novaka. I zanimljivo je da je sport, čak i za ljude koji ne prate sport, poput mene recimo, vrlo zanimljiv zato što ima tu simboličku moć, jer gledajući neku sportistu kako niče ga kreće i svaki dan vežba i pobeđuje, vidite da to možete da uradite u svom životu čime god da se bavite. To je ta jedna metaforička snaga samog sporta. Ali gledajući ove ljude, setio sam se nečega što sam želeo da podelim sa vama još pre 10 minuta, to je da nam se mnogo puta u životu dogodi da neke ljude koji jesu heroji na koje bi trebalo da se ugledamo i koji jesu motivacija koja hoda, prosto ne znamo. I pročitao sam jedan tekst svojevremeno o jednom ruskom plivaču koji je bio šampion u svojoj disciplini i onda je šetajući pored reke video sa mosta autobus koji je upao i nije bilo nikog okolo, skočio unutra, uspio da spasi nekih 14-15 ljudi. Međutim, voda mu je ušla u pluća, oštetila i morao je da se povuče. Nakon nekih 15 godina šetajući naišao je na požar, na zgradu u požaru, bez razmišljanja uletao je unutra i spasao recimo 10 ljudi i preživeo, živi i danas. Poenta tog teksta je bila da za njega ne zna niko, znate zbog čega? Zato što ima ogromno rusko ime i prezime koje je veoma teško zapamtiti i ispričati, kad kažeš Rocky... Ja se sećam te priče. Da, i ja sad ponesem tim tekstom, otrčim posle nekoliko dana da ispričam to ljudima i sedim ovako kao sad sa vama i pričam tu istu priču o tom čoveku kako je pravi heroj, kako bi njega trebalo da šeremo na Facebooku i da pričamo i oni kažu kako se zove. Ne znam. Na veoma dugačko ime. Nebitno, on je jedna sveta duša i on će sigurno, on je zaslužio svoje mesto gore na nebu. Zapamtili smo Švarcenegera, da. Tako da, treba mnogo više pokazivati takve ljude, heroje iz običnog života i ja zaista volim ljude sa televizije, volim ljude koji su tako zvezde, koji na taj način nam daju neku motivaciju, ali isto tako, budući da sam iz jedne onako pasivnog dela Srbije, iz jedne radničke seljačke porodice, uvijek sam oko sebe viđao heroji koji nikad nisu bili poznati, koje niko nikad neće da zapamti, ali koji su heroji svakoga dana pomalo, samim tim što odlaze na posao, koji plaćaju račune redovno i koji održavaju čitav ovaj svet. I verujem da ima takvih ljudi od Australije do Amerike. Naravno, nemoguće je sve njih dovesti pred kamere, prikazati, denuncirati, ali uvek treba, ako ništa drugo, Švarcenegera i Novaka, teško kada ću da sretnem uživo. Šta vas motiviše? Mene? Pa da budemo srećni da živimo u mirnu državu, bogatu i tako, to me motiviše. Da bi živeo duže. Lepota življenja. Svaki dan ima neku novu vrednost, a tako? Ne idem pesimistički na posao nikada. Sa svim problemima treba da se suočiš hrabro i napred. Pa porodica tako što sad trenutno je situacija, ono, treba mladi sve da se osloni, da bude uz roditelji i tako to. Nemam pojma. Žurim za posao. Porodica, deca, nešto. Ne. Porodica, normalno, familija, porodica, unučići, paraunučići, Čukun unučići, to je najbitnije, najzdravije i
najveća ljubav u svetu. Naglasila je gospođa da je porodica bitna, da, i to često može da bude motivacija. Međutim, gospodin pre nje pomenuje lepotu življenja. I hajde sada kada se vratimo na tu motivaciju i reči, koliko one mogu da motivišu. Saša, ja bih voljela vas da pitam, eto kada se konkretno osvrnemo na Balkan, na nas Srbe, šta nas motiviše da mi na kraju dana i sa možda 100 evra do sledeće plate ili u celom mesecu uspemo da zadržimo taj osmeh, iako smo možda na ivici preživljavanja? Mislim da šta nas motiviše da opstanemo na Balkanu, na jednom užarenom geopolitičkom području. Ne kaže se džabe da smo mi Srbi napravili kuću na sred druma i da kao narod i kao država smo nekako pozicionirani uvek između velikih sila koje naravno projektuju svoje interese i na Balkan, jer je, videli smo to i sada, jedan od najvažnijih delova sveta. I upravo se na tom mestu gde je naša zapravo država, to je mesto na kojem ne mogu baš da opstanu svi, pogotovo ne mogu da opstanu oni malodušni, oni koji nemaju karakter i koji nemaju tu snagu, volje da brane svoju naciju i svoju državu. I tako je to bilo kroz vekove i nije se promenilo ni danas. Nažalost, imali smo taj prekid kontinuiteta u 20. veku kada smo napravili, kad su naše elite, koje su pre svega odgovorne za sudbinu jednog naroda, napravila diskontinuitet sa našom nacionalnom istorijom i napravila jednu državu koja nije bila ni naša, niti smo je mi tako doživeli, i to ni jednom, već dva puta, pa tri puta, pa četiri puta, i svih tih nekoliko puta ona je davala loše rezultate, da bismo tek na kraju u 21. veku konačno stigli do nečega što možemo da kažemo, e, ovo je naša država, ovo ćemo braniti. I zbog toga je važno da mi kao narod upravo svojim posebnim karakterom, a dokazali smo ga i tih 90. godina da imamo neku vrstu spartanskog karaktera, da smo spremni da se sukobimo ili da ne ustuknemo i od mnogo većih, nadmoćnijih, snažnijih, velikih sila, već smo spremni da pružimo taj otpor i da platimo cenu za svoju nezavisnost i za svoju slobodu. Da li to znači da smo luđi ili da smo motivisani, hrabri? Mi smo motivisani i hrabri uvek kad je potrebno da branimo svoju slobodu. Ko je za vas neki veliki srpski heroj koji je odradio veliku stvar za srpski narod, za državu? Spomenut ću jedno ime koje se ne spominje često, a po meni on je najveći srpski heroj 20. veka i najverovatnije najveći srpski junak u Drugom svetskom ratu, a to je general Milan Nedić koji je vodio srpsku vladu, pazite, ovo nacionalnog spasa, jer takva je situacija bila da je bila u pitanju fizička egzistencija ili fizički opstanak našeg naroda. Pre nekog vremena u Kraljevu, u Narodnom muzeju, otvorena je jedna izuzetna izložba o srpskoj izbegličkoj deci koja su bila smeštena u Mataruškoj banji tokom Drugog svetskog rata, gde ih je tu smestila vlada generala Milana Nedića, i tu je spašeno na desetine hiljada srpske dece, ne samo na tom mestu, već i na drugim mestima, koji su izbegli ispod ustaškog noža iz nezavisne države Hrvatske. Da nije ništa drugo učinio, a uradio je mnoge važne i velike stvari, spašavanje te srpske dece je takav podvig koji njega zapravo odvodi direktno u rajsko nasljeđe. Ja bih samo da pitam. Samo da pomenem, onda da pomenemo i Milunku Savić, da pomenemo i Čučuk Stanu i da pomenemo Hajduk Veljka. Ne moš Čučuk Stanu bez Hajduk Veljka. Hvala Bogu, da uvek imamo koga je spomenuti. Ona je bila njegova duša i davala mu je motiv da bude najbolji. To je ljubav prema ženi, prema supruzi.
i jer je bila jaka, duhovno jaka, ali moram da pomenem i našu svetu Anastasiju, koja je, bez obzira što je Krkinja majka svih Srba, koja nam je rodila Svetog Savu i koja nam je rodila i Vukana, i Nemanju, i našeg, naravno, supruga Svetog Stefana Nemanju, župana velikog, koji je zapravo doneo našoj Srbiji prvo jedno veliko sunce, jer smo mi svetosavska zemlja, i koji, oni su nas zapravo i uveli u istoriju i dali nam snagu da preživimo ova teška vremena. Jer da nismo duhovni, ne bismo ni imali tu motivacionu snagu. Potrebna je ta duhovna vertikala koja se stiče čvrstom verom i bar malim odricanjem u smislu kad je post, pa ne mora mnogo da se pije alkohol, pa ne mora da se jede baš pečenje u toku posta. Malo odricanje, odeš na liturgiju, da li Majo, znate? I ovo je jak motivacijani govor, ali imamo gledalca ili gledateljku na vezi, pa ćemo nastaviti posle. Izvolite, u programu ste. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam sve goste u studiju. Zovem iz jednog mesta kod Novog Sada, Veternik. Pozdravljam Maju, pozdravljam posebno ovoga glumca moga dragog iz Kursadžija. A gde je on? Što ga nema više? Znam da je tema motivacija, a motivacija je ono što Maja priča, super. Motivacija jeste vjera i ljubav prema vjeri i osjećanje ona koje mi imamo jedni prema drugima. Da se poštujemo, volimo i da imamo svoj blagoslov onaj Bog, ono što Đoković ima, što ima bilo koji umjetnik, glumac, pjevač, to je Bog dao, ne možemo mi to steći. To je jedno od Gospoda smo dobili. Nisam ja sam vjernik, ali nisam fanatik. Znači, lepo ste rekli, ljubav je najjači motivacioni faktor. Sama, ljubav. Post, sam post nije samo odricanje od hrane. Ne, to nije odricanje. Da vas volim, da vas poštijem, da vam ne načinim zlo. Malo odricanje, u bilo kom smislu. U bilo kom smislu. Da vas ne uvredim, da vam ne povredim, ne znam šta bi sve nabrajala, da. Maja, pozdravljam te puno, svaka čast tebi i tvoje djece divno što se odgojila, kao i svakoj majke, ono što ti prošla emisija pričala. Majka je majka, svaka ti čast. Majka je svetinja, nema to što. A Đuru posebno pozdravljam, on mi jedini učeni ovoga, tako neko raspoloženje u toj seriji, što je bila, ali žao mi je što je nema, nažalost. Volila bi da se ponovi. Đuro, puno pozdrava. Puno pozdrava i za vas. Mi sada idemo na sledeći prilog. Hajde malo da pričamo o greškama u motivaciji koje pravimo. Bi rekao da možemo da pravimo i greške u motivaciji. Branko, a baš sam vas htjela da pitam. Ali ja, hajde prvo da čujem vaš komentar. Pa ste ljudska tijela su složeni organizmi, svako ponaosob različit. I mislim da svaki organizam čovjekov ima tu urođenu unutrašnju potrebu za sopstvenim unutrašnjim remontom. Naravno, težnja da ostvariš svoje želje, da si bolji, da si jači, da si duhovniji, da si... E sad, postavlja se pitanje. Kako osloboditi sve te unutrašnje potencijale da bismo došli do toga? I drugo pitanje, kako stvoriti atmosferu da bi se sve to ostvarilo, a da ne utiče na samostalnost i nadavno? To je vrlo zanimljivo. I kako? I tu se mi možda... Daj nam odgovor. Bravo. I možda tu mi griješimo u tom... Pa Dušo, daj nam odgovor, nemoj mi postaviš pitanje. Reci narodu da čuje. Kako uraditi to što si rekao sad? Šta, kako? Kako osloboditi sve unutrašnje potencijale? Daj nam odgovor. Mislim da je duhovnost u svemu tome prioritet. Apsolutno. Slažem se. Koju nosiš sa sobom ili ne nosiš. Tako je. Neko stekne kasnije, neko... Pazite, za sve u životu ima svoj tajming. Nekome dođe ranije, nekome kasnije. Uopšte u životu. I u motivaciji, u ostvarivanju želja, i braka, i djece, i svakodnevnice. Mi se svakodnevno susrećemo sa svakakvim izazovima. I sve su to motivacije svakodnevne. Kako ostati zdrav, čist, normalan, u komunikaciji s ljudima. Cijel dan smo u nekoj frci, pokretu.
A Đura, ko je tebi rekao da si ti normalan? Pa u pravu si, pazi. Pa nisam ni ja normalan. Da. Ja i ti smo polu normalni. Ta nenormala je isto genijalna. Pazi, to ne možete biti normalni. Kako i ti da budemo normalni? Pa to ti kažem, ja i ti smo polu normalni. To nećemo da budemo normalni. Ali smo ceo čovek, ali smo polu normalni. Kako postoje te pozitivne varijante, postoje i negativne motivacije. Naravno. Možda ponekad mi ne znamo šta smo radili i kako smo negativno motivisani, dok se to ne transportuje u neku priču ili vizuelni efekat. Naravno da svi griješimo. Mi imamo sada ponovo nekoga sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Evo, imam 9 godina i imam pitanje za vas. Kažite. Evo... Čujemo vas, u programu ste, da, u programu ste. A, dobar dan. Imam 9 godina, imam jedno pitanje za vas. Odakle vam ta motivacija da na današnjem posle ručka date tu ideju za motivaciju? Kako mislite? Mislim da nisam najgore... Ne, odlično je pitanje, sad odgovorite. Što je najgore, nisam... Ja sad vi malo odgovarajte na pitanje. Evo, Majo, objasnite. Evo, ja ću, mogu ja da probam. Bože. Ne, ja znam što je odgovor. Zato što... ajde, Majo, kaže što je odgovor. A devojko je toliko, pozdrav za devojčicu koja ovo gleda i koja je stvarno, evo, duhovno jaka, čim je pozvala i postavila pitanje koje je zbunilo našu voditeljku. O čemu se radi? Otkud vam ova fantastična ideja u današnje vreme da se baš danas bavite motivacijom? Otkud nam ideja? Ja sam prvo pitala da nam odgovori voditeljka. Ako ne bude uspela, onda ću pitati tebe, jer imaš mnogo životnog iskustva. Ako ne znaš odgovor, onda ću ja da kažem. Pa recite, Majo, odgovor. Ne, idemo po redu. Dugačak je uvod. Jer znaš ti, Dušo, nisam razumela iz kog ugla je pitanje. Ona je postavila pitanje. Otkud fantastična ideja da današnja tema bude motivacija? Zato što su sve motivacija da današnja tema bude motivacija? Sve naše teme koje obrađujemo su fantastične, interesantne i naša je želja da našim gledalcima bude zabavno, a i da nešto nauče. Ponešto od vas, naših gostiju, ponešto od nas voditelja i tako dalje. Ali ja mislim da je zapravo duša i duh ove emisije naša motivacija na lepota koja je vrlo intelektualna, koju pozdravljamo ovim putem, naša Silvana, koja zaista ima najfantastičnije ideje i teme za emisiju. Dakle, njena motivacija je bila da dovede goste koji će napraviti jednu laganu i zabavnu emisiju, a zapravo da se podigne u trenutku kada se vrše izbori, u trenutku kada je problem Kosova, u trenutku kada je, ne znam, situacija ekonomska u Srbiji loša, inflacija i tako dalje. Znači, u ovom trenutku, bravo Silvana i bravo svima nama, ona diže kolektivni duh naroda ovakvom temom. To je suština. Super, hvala. Ali ja bih pitao gospodina Stošića. Ajde, možeš, Đorđe. Kad počinjemo da razlikujemo, recimo, nekim mladim, jako mladim danima, razliku između motivacije i konkurencije? Zašto to pitam? Zato što deca koja počinju rano se bave sportom, oni gledaju ono drugo dete, pokušavaju da budu bolji od njega, usvajaju ono što je dobro, eliminišu ono što nije dobro. Je li to prvi taj neki trenutak, čas kad mi krećemo da se motivišemo, ne znam, 2-3 godine i tako dalje? Hvala. Ja ću ko najmlađi da odgovorim, budući da se sećam tih vremena. Mislim da je problem sa motivacijnim govorima koje smo pomenjali večeras, odnosno sad u emisiji, to što se čini da se stalno ponavljaju neke iste stvari i koje čujemo kad imamo 5-10 godina i tad pomislimo nemoguće da je ovo tačno, ovo svako zna, ovo je suviše jednostavno. Međutim, kad dođete u neke godine, kad imate 40-50, shvatite da je to u stvari bila suština, samo što tada to niste mogli da razumete. Jedna od tih, čini mi se, latinskih izreka je upoznaj sebe, veoma kratka, ali neverovatno duboka. I čini mi se da je
put ka pravilnoj motivaciji, ka tome da motivacija postane inspiracija, taj da pogledamo svet oko sebe, da možda nemamo idole, ali da vidimo uspeh, da vidimo ono na što želimo da ličimo, nešto što nas budi, nešto što nas duhovno. Da se uporedimo sa nekim, nečim. Ali Matthew McConaughey, poznati glumac, je kada je dobio Oscar, rekao jednu vrlo zanimljivu stvar. Postoje samo dve osobe sa kojima se upoređujem. Ja od pre 10 godina i ja za 10 godina. I čini mi se da je to najkraći odgovor na pitanje koje je razlika između motivacije i konkurencije. Mislim da ja i bilo ko pored mene ne treba da budemo jedan drugom konkurencija, čak i ako se bavimo istim sportom, čak i ako smo protivnici, čak i ako smo dva boksera ili košarkaša u istom timu. To mi se ne sviđa za poslednje što si rekao. Pa ja ako nemam konkurenciju i ako ne želim da te pobedim u sportu, onda ti meni u sportu, u ringu, ne možeš da budeš prijatelj. Da, ali moraš da pobediš sebe, najpre da bi uopšte došlo u poziciju da pobediš nekog druga. Đoković, evo ti rivali, večni svetski rivali, Đoković, Nadal, Federer, ne mogu očima da gledaju Novaka, ne mogu da sakriju mržnju i ljubomoru i zavist prema duhovnoj snazi i skromnosti našeg Novaka koji posti, koji je otišao u manastir Sveti Vasilije Ostroški i oprostio svima koji su ga mučili u Australiji. Oprosti u ime Srba, to lično znam jer mi je otac Vasilije duhovnik iz manastira Sveti Vasilije Ostroški i Novak se tad pričestio. Zašto vam ovo pričam? Ako ja nemam konkurenciju i sad sa Đurom sam u predstavi, nemam konkurenciju da pevam bolje od njega i nemam konkurenciju da glumim bolje od njega, ne bi li imala 5 predstava, a ne da budem samo u jednoj predstavi nedeljno. Ako ja uđem u ring i nemam konkurenciju da želim da ga nokautiram u prvoj rundi, pa što sam ušla u ring? E, pa onda ste otvorili pitanje. Svaka vam je ka Njegoševa. Pa ne, pa... Dede, to je ta potreba za uspjehom. Prestani da čekaš da se pojavi motivacija da bi uradio nešto. Motivacija ne pomaže. Motivacija traje možda par dana. I ti se lepo osjećaš da gledaš neki klip na YouTube-u. Možda čak i ovaj, možda čak neki od mojih klipova. I u tom trenutku pomisliš, aha, to je sve što mi treba. Sad mogu da počnem da učim. Sad mogu da pokrenem taj projekat. Sad mogu da krenem u svoj posao. Sad mogu da priđem u ovoj djevojci. Ali, sad čekaj par dana. Priđi toj djevojci, tj. Pokušaj da priđeš toj djevojci. I vrlo verovatno da se u tom trenutku nećeš osjećati toliko motivisano kao kada si gledao moj klip i nečiji klip. Zašto? Zato što motivacija ne traje. Zato što je motivacija osjećanje koje je kao svako drugo osjećanje prolazno, varljivo i kvarljivo. Znači da ne traje. Motivacija ti neće pomoći, motivacija se ne računa, motivacija je s***. Motivacija ti neće pomoći, ali disciplina hoće. Eto, sada smo čuli i novo pitanje, a i ugao, dakle, da li je ta motivacija zaista dovoljna i šta je jače, motivacija ili disciplina? Eto, ko želi da... Đura. Ovo je dobro pitanje. A ispričat ću vam jednu pričicu. Prošle godine u Kanadi, ja i moj drug Đorđe Koprivica radimo neku turneju po Kanadi i tražimo Boston bar. Neka zabit, po znacima navoda, uslovno zabit u Kanadi, pošto je za nas cijela Kanada neka zabit. Mislim da bi prelijepa zemlja. Ja pecaroš, ja uživam tamo, zaista. I čekaju nas tri porodice. Tri porodice koje su odlučile da zajedno žive. To je komuna srpska. To su ljudi iz Republike Srpske, a jedan se čovjek zove Srpko. Njemu ime Srpko. I pozdravljam zaista te ljude u ovom priliku. I žive kako žive. Znači, nema televizora, nema ništa, motivisani su na taj način da tako žive. Čak imaju svoje groblje, tu nekoliko su groba. Došli su ljudi sa strane, jagnje se tu naravno okreće, došli je Đorđe, Đorđe iz Guslava, malo motivišemo ljude, nijesu čuli odavno. I bili su to neki Rusi. Muž, žena, čovjek pljan, grdan, spava. Žena pomenu, pošto smo mi iz Srbije, Novaka Đoković. Ko je taj čovjek, to je Marsovac, okleta energija, kako je to stanje, kakva je to motivacija, a ja telefon uzmem i pokažem joj sliku, ja i Nole na slici. I žena, je li ovo moguće, vi ga poznajete, vi ste ga dodirnuli, vi ste... Pa rekao, naravno da ga znam. Kakav je on, ko je čovjek? Legenda. A ja kažem ovako... Govorili smo na engleski, sad ćemo reći na srpski. Federer kaže za sebe sljedeće. Mene je Gospod Bog poslao na zemlju da budem najbolji teniser,
planete i ja to jesam. Nadal kaže, mene je Gospod Bog poslao na zemlju da budem najbolji teniser planete i ja sam najbolji teniser planete. A Novak Đoković kaže, ja momci, nikoga ja slao nijesam. Tako je. Razumeli smo, da. To je suština. To je suština. Ali da zna narod, svako od nas je Novak Đoković. Mi imamo takav gen da smo pobednici, jer smo samo živjeli kroz teška vremena. Ali tako, Đuro? Da. Jer mi smo navikli, evo njima nikad kriza... Nikad se vrhunska umjetnost nije rodila iz izobilja. Tako je, nego iz muke, iz iskušenja. Iz muke, iz bijede, iz tako bilo koja je vrsta umjetnost. Tako je. Pozorišna umjetnost, bar u Srbiji, nastala u kafani. Pa je knjaz Mihajl obećao glumcima koji su radili, on je dolazio u kafanu da gleda glumce. Sire, stižu pokuš... glumci. Mogu ja samo jednu stvar da kažem, šta mene razočarava? A šta me razočarava? Pričamo o negativnim stvarima. Ajmo gledalac. Izvinite, kroz istoriju. Imamo uključenje. Aha, okej, okej. Izvolite. Slušamo vas. Da li smo na vezi? Nismo. I da li se čujemo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Dobro večer. Halo, da li se čujemo? Odlično se čujemo, samo nastavite. E, dobro večer. 1000 puta sam okrenuo da vas dobijem. Znači, zainteresirano pozdravlja vas. Znači, ste bili jako motivisani, pa ste dobili iz 1001. puta. Dobre su vam emisije, imam dva pitanja. Prvo je za Maju. Evo, čujemo. Slušam. Pitajte Maju. Recite. Majo. Slušam. Lepa si, zgodna si. Patriota si najveći što sam ikad na estradi vidio. Svaka ti čast. Hvala, ali patriota, patriotizam svi smo je ono patriota. Što se krasi uz ostale lepote. Hvala. Ja verujem da ti za nikakove milione ne bi za... Ne bi stavila bilo čiju zastavu oko sebe za nikakve milijone. Nikada u životu ne bi prodala dušu đavolu za milijardu eura. Kad odemo gore, samo dušu nosimo sa nama. Tako da ništa materijalno me ne zanima. Da znate, ja nisam izdajica. Svaka ti čast. Tako, ja nisam izdajica. Ima puno patriota na estradi, ali ti si među njima broj jedan. Ali to je, to su mi koreni, deka mi je sveštenik. Zanima me gdje je Jovana, nema je dugo, a inače mi je bila simpatična. Jovana? Pa ne znamo, morate da pitate šta se desilo, možda se se neki... Ona je trenutno na bolovanju, pa da, tako da se mi čekamo... A možda, da se, možda ima neki problem, pa će oni to rešiti između sebe. Znači, postavili ste neko direktno pitanje koje nije tema ove emisije. U svakom slučaju, je li postavljeno prvo Hvala pitanje, Maju, koje je za vas? Hvala vam, samo tako nastavite. Hvala vam. Hvala na uključenju. Ćao. Ja mislim da svi treba da budemo patriote i meni to nije, hvala vam, ali to divni ste svi, ali ja niti se gordim, niti je to meni kompliment, nego se meni podrazumeva da je deo moje ličnosti i karaktera da budem patriota. Pa tako. Tako je, znači, samo što drugi su prosto kukavice i ne umeju jasno da izraze svoje stavove i zato zamerim ljudima koje su javne ličnosti sa estrade, koji nemaju stav. Jer ne možeš biti ni čovek, a ni javna ličnost koja si primer nekome, a da nemaš stav. Je li tako, Đuro? Apsolutno. E, a ja sam, jedino što ću da pričam, što se malo razočaravam, evo da pozdravim našeg Pixija, našeg, znači on je tamo južna pruga, moj kraj. Jedino što me srce boli, što me razočaravam, evo verujte, ja da nemam dve leve noge, ja bi bila Ronaldo. Ali ja ne mogu da gledam fudbal jer ja toliko živaca, ja za svaki meč, znači kad gledam 90 minuta, ja smršam 2 kg od nerviranja. Znači ja sam toliko razočarana što ja ne mogu da budem svaki igrač od onih 10 fudbalera. Ja ne mogu da shvatim, uvek hoću da pohvalim našeg golmana, hoću da pohvalim Pixija i da pitam o čemu se radi, da li ćemo u timu da imamo balerine, ili ćemo da imamo nacionalne junake, ko je povređen i ko nije spreman da igra, ko je debeo, ko je lenj, nemojte ga zvati u reprezentaciju. Zovite mlade snage, makar bili nepoznati. Ja imam jednu pričicu. Imam jednu pričicu, Majo, ako mi dozvoliš. Vezano je za sport i fudbal konkretno. Pre mnogo godina, dok je Crvena zvezda bila prvak Evrope i sveta, ja sam se bavio sportom i onda kao i sad, mnogo godina,
i trenirao sam na stadionu Crvene zvezde. Kondicioni trener ondašnjih prvaka sveta Evrope bio moj bivši profesor iz osnovne škole i mi smo se naravno poznavali. Ja sam tamo trenirao, znojio se, mučio se i tako dalje. A ti futboleri su onako laganica trenirali, oni su prvaci i može im se. U jednom trenutku pokojni Peđa Stanojević je rekao: alo momci, gledajte onog čoveka, on može da nam bude tata. Zašto vi ne trenirate kao on, nego se vučete kao prebijeni? Tako. Kada je Zvezda osvojila sva ta prvenstva, ja imam neku mrvu, valjda, zasluge za to i to hoću da se zapamti. Da. Toliko od mene. Svaka ti čast. E pa, pošto si ti to uradio, ja ću da pozdravim našeg Dantanu, koji je još uvek živ, veliki Srbin u Hollywoodu, koji je imao restoran Dantana i kome sam ja na 50 godina osnivanja restorana Dantana u centru Hollywooda, gde sve svetske zvezde dolazim na večeru. Živjela sam 10 godina u Americi, u San Diego i LA-u. I dolaziš na večeru i pored tebe Angelina Jolie, ne znam, John Travolta, ali zaista, Dantana je legenda. Zašto sam ga pomenula apropo Crvene zvezde? Zato što je jedan od velikih finansijera i zapravo duša i duh nekog ko živi za Crvenu zvezdu i deo Crvene zvezde, fudbalskog tima. E, on jeste prodao taj restoran, sada je kod nas u Srbiji. Dakle, da imamo takve ljude koji tako veliki, svi su veliki Srbi. Vidite da je Dantana kao Đoković. Đura Palica ima karakter kao Đoković. Ti imaš karakter jer si pomogao da Crvena zvezda u tom trenutku, pa je tako? Da. Zar nismo svi pobednici, ljudi? Mi smo na svetoj zemlji rođeni. I biti Srbin znači nepokoran. Srbin znači nepokoran. Tako da, to je naše... To je naše nasleđe. I sad neko meni priča o motivaciji. Kakva bre negativna motivacija? Pa šta smo mi sve prošli? Evo njih stigla kriza, pa rat u Ukrajini, pa Nemačka. Pa mi takav rat imamo 189 godina. Koliko bitaka smo prošli? Sad oni se tresu jer nemaju za hleb, a Srbin ti živi sa 100 eura. Aj živi, imaj ti ovolika... Da ne kažem jaja, izvinite na izrazu jer je javna emisija, pa živi sa 100 eura. Znači, neka je sad malo njima došla kriza, da vide svi oni kako može skromno da se živi sa 100 eura. Da, neobičan je taj naš karakter. A koliko može da nas motiviše novac? Koliko i on može da posluži kao motivacija? Može, naravno. Novac je, ne treba bježati od toga, naravno. Novac dolazi kao logična posljedica nekog... odrađenog posla, dobro odrađenog ili loše odrađenog posla, nebitno. Nije ništa loše u tome da ti je novac motivacija, pod uslovom da ne robijaš u tome i da ti to nije kao ono, da gaziš preko leševa da bi došao do... Da ti novac nije gospodar, tako. Mislim, naravno da je motivacija i novac. Svi mi volimo od svoga posla da barem pristojno živi. Jer znamo da ga radimo dobro, da smo cijel život posvetili tom poslu i mi osjećamo, svi mi koji smo u bilo kom poslu, da li je to umjetnosti, da li je to prosveta, da li je zdravstvo, osjećamo nepravdu ako smo oštećeni s te strane, a dobro znaš šta radiš i kako radiš i da si priznat od okoline, od društva, od sistema, od ljudi. Kad smo već kod novca, gospodin Stošić, kad smo već kod novca, postoji jedna priča kad gledamo one najbolje fudbalere, tenisere, košarkaše, da oni stalno dok su na utakmicama razmišljaju o novcu. A ja tvrdim da tog trenutka kad igraju utakmice, kad je svetsko prvenstvo, evropska olimpijada, niko ne razmišlja od njih o novcu. Razmišljaju o tome kako da budu najbolji, da ovekoveče svoje ime, da pobede. Šta vi mislite? Ima na rečenici s Vila Montevideo gde onaj dečak kaže: nekad su siromašni igrali futbala, bogati gledali, danas bogati igraju, mi siromašni gledamo. Eto, mala referenca na to. I gospodin Branko je rekao veoma lepu rečenicu da novac treba da bude posledica uspeha u bavljanju onim što volimo. Mislim da je to najzdraviji opis u stvari, jer ja stvarno nisam pripadnik onih hipi komuna koje sve gade novce i koje sve hoće da rade džabe, pa onda umru gladni ili pljačkaju pumpu za jedan dolar. Čini mi se da... Sve albanske pumpe treba pljačkati, slažem se. A ima ih mnogo u Srbiji. Mi živimo stvarno u vremenu gde se sve plaća, naravno. Međutim, čini mi se da je na nekom logičnom nivou da treba razdvojiti novac kao osnovni motiv i kao
posledicu uspeha. Posledicu, mislim da je to vrlo različito, jer ako se posebno ako se bavimo umetnošću ili ako se bavimo stvarima koje volimo, ako je samo novac, samo jedno napredovanje, novac, slava, novac, slike, ako je samo to uspeh, verujem da nam to nikada neće biti dovoljno i da to negde počne da lomi ono što zaista volimo. Isto tako, ako radimo ono što volimo, a pritom ne razmišljamo o novcu uopšte, onda ćemo u jednom trenutku morati da prestanemo to da radimo. Ne, ali govorim, recimo, gospodin Novak Đoković, ja tvrdim da on kad igra meč, ne, uopšte ne razmišlja o nagradi. Da, tako, on razmišlja o tome da pobedi. Ja sam ubeđen ja sam u to. Da, čini mi se da je da tu nema izbora čak i da je kod pravog borca, kod pravog sportiste, kada se onako označi početak teniskog meča ili fudbalskog, da prosto proradi ona adrenalin, ona životinja koja prosto želi da pobedi, iako ne mrzi protivnika sa druge strane. A sad ste demantovali sami sebe, jer ste prvo vi pričali o negativnoj motivaciji. Negativna motivacija ne treba da budemo po svaku cenu bolji od drugog, nego da budemo najbolje verzije sebe, to sam teo da kažem. Dakle, ne treba mrzeti to, ako oni njega mrze, to je njihov problem. Ali meni se zaista čini da je recimo sve ispalo drugačije u nekoj alternativnoj stvarnosti, da je Novak Đoković neki profesor fizičkog u Beogradu, da bi on imao istu dozu zveri u sebi koja bi htjela da pobedi dok je na terenu. Mislim tako da to konkretno... Jedinstven je Novak Đoković. Da, čini mi se da to nema prevelike veze sa parama. Imamo gledalca na vezi ili gledateljku, izvolite. Izvolite, slušamo vas. Dobar dan, da li se čujemo? Možda je slaba veza, tako da možemo da nastavimo dalje. Sukob novca i profesionalizma, verujem da je veštački. Ne treba bežati od novca, ali isto tako ne treba poistovetiti inspiraciju i novac. Šta? A koliko nas novac... Hteo sam, s obzirom da su spominjali sport i novac, zanimljivo je, pa čak i negativnu motivaciju, jedan slavni bivši ruski šahista, Viktor Korčnoj, koji je bio na blizu, ali nikad nije uspeo da postane svetski šampion, on je imao jednu teoriju po kojoj kad su dvojica šahista približno iste vredne... Mi smo se upoznali, Viktor Korčnoj. Fantastično. Ja sam imao prilike da upoznam Karpova kao svetskog šampiona. Video sam uživo i Borisa Spaskog, ali nažalost nikad nismo se i lično upoznali. Karpova nikad nešto nisam poštovala. Ja sam pratila mečeve i njegove, ali više poštovim, više Spaskog nego Karpova. Da, za Korčnoj je bila zanimljiva. On je imao teoriju po kojoj od dvojice vrhunskih igrača pobeđuje onaj koji više mrzi. I on je sebe doživljavao kao takvog čoveka koji mrzi svog protivnika da bi ga pobedio. Međutim, verovatno igrač koga je on najviše mrzeo je bio upravo Anatoli Karpov, ali nije uspeo da ga pobedi i nije uspeo da osvoji titul. On ne mrzi ni Nadala ni Federera. Ali šahista kojem je do novca uvek bilo veoma stalo, je možda najslavniji šahista svih vremena, Bobby Fischer. Zbog njega su, pošto je on uvek insistirao na velikim novčanim nagradama za prva mesta koje je uglavnom on sam osvajao, da bi se jednog dana tako završilo da se on vrati u šahu posle 20 i više godina pauze i dođe u Srbiju u vreme sankcije i dobije pristojnu nagradu u ono vreme od čuvenog jezde i dobije igrajući revanš meč sa Borisom Spaskom. To je bilo u Crnoj Gori, koliko se ja sećam. To je bio meč Beograd-Sveti Stefan, ali je zanimljivo to što je on uvek insistirao na visokim novčanim nagradama. Znao je da iz protesta i napušta turnire i da pravi razne druge stvari. Ali ja čuti da nije dobio taj novac. Sad to je nešto je... Čuo sam da... Nešto je... Ja se ne bih ničom iznenadio. Ipak je dobio to. Ali nešto je verovatno dobio. On je, nažalost, napustio posle Srbije. Evo, sad sam dobio obaveštenje da je dobio sam novac. Da, meni je bilo žao. A dobio? Dobio je. Znači, dao si mi negativnu informaciju. Meni je bilo žao što nije bilo hrabrosti kod nas tada kada je on u Japanu završio u zatvoru, jer su Amerikanci zbog kršenja sankcija prema Jugoslaviji hteli da ga uzmu iz Japana i da ga prebace u zatvor i da mu sude u Sjedinjenim Američkim Državama. Postao je način da se on spase tako što bi mu Beograd dao pasoš
srpski pasoš i na taj način sprečio njegovo izručenje. Međutim, u to vreme nije postojala ta hrabrost i on je na kraju nisu mu dali srpski pasoš. Međutim, pojavio se Island kao država tamo gde on igrao čuveni meč sa Borisom Spaskim u Reykjaviku. Oni su mu dali pasoš i na kraju je i umro na Islandu u simboličnoj 64. godini. I umro u najgoroj zemlji, odakle nam svo zlo potiče, odatle i Stoltenberg. Zahvaljujući Bobiju Fišeru, inače, koji nije... Svakoga dana, u svakom pogledu, sve više napreduje. Da li je to mantra, da li je to ideja, da li nam to pomaže stvarno ili je to više priča filmska? Da li vi... Ajde, ovako recimo da posmatramo neku stvar. Ovo što sad pomenuo, sport i novac. Mentalitetska je priča. To je velika razlika istoka i zapada. Više smo mi emotivno vezani za sport i za kulturu nego racionalno ili novčano. Nažalost, to je tako. Mi smo naviknuti na taj proces. Svakoga dana mora da se prekinemo. Imamo, mora da prekinemo sad, zato što imamo jedan prilog koji kaže šta to kreira motivaciju, a onda ćemo posle nastaviti. Vaši. Gospod Đuro, samo pitanje. Da li je ovo svakoga dana ili neka druga rečenica, da li je to mantra koja je dozvoljena ili je to stvarno nešto što će nam podići motivaciju? Ne mislim da je mantra. Mislim da svaki dan treba... Jel vi imate neku vašu mantru? Pa hoću da te pohvalim. Jel mogu da te pohvalim? Dajte. Koju mantru on se rodio zver? Ljudi, hoću da ga pohvalim. Pre dva dana je naš Đura Palica stavio bajpas. Evo tu mu je i rana i sve to. Pogledajte čoveka, odvaljen, može volu rep da ih čupa. Pogledajte čoveka koji je živ i zdrav. Ja mislim da si ti taj bajpas namučio više. Pacemaker, kako god da se zove. Ja sam namučio, pozdravljam ekipu tih divnih ljudi koji su namučio. Ti si njih namučio više nego, razumeš, te bi bilo zabavno. Pa zabavno, izuzetno, ja sam zezao doktora tamo i mislim... Ti si se zezao u bolnici, ja te poznam. Apsolutno sam se zezao, tako da je to fenomenal. Pa ti si s nama u emisiji, ništa ti nije. Posle idemo u kafanu, ti i ja da pevamo. Strašno je važno da se svaki dan okruže pozitivom, jer je pozitiva... Pozitiva je zaraz. Zaraz da bude odvaljen. Pomalo. To je prelijepo kad ste zaražen pozitivom i pozitivnom energijom. Đuro, slušajte ovo, u šminkirnici vidim njega. A to je zaista svaki dan, nije to neka mantra. I ja kažem, Đuro moj, ja kažem, Đuro, e, sad mi je žao, nisi ti onaj isti Đuro ako ja i ti ne popijemo po jednu rakicu. To nas jedino spašavalo na farmi i dobiješ nervni slom. Pored 50 mediokriteta i debila oko sebe. I mora popiješ da bi se osjećao malo bolje, jel, među njima. I ja mu kažem, slušaj Đuro, sad imaš taj pacemaker čoveče, pa mora sad, nema, znači, alkohola, bar mesec dana. Kaže, ko ti je to rekao? Idemo posle emisije pravu, ko će meni da zabrani alkohol? Tako da ja mislim, ti si u pravu, ti ćeš da živiš 200 godina, jer tvoje stanje duha, to je to, ti si pobednik, ali ti si iz tih krajeva, Nikšić, to su brda. Što bi rekao Matija Bećković, iz kamena se rađa, što je tvrđi od njega. Tako je, ali vidi, ja sam Nišlika, tu nema kamena, ali ti govorim, stanje duha, to je u tebi, u genetici, ali to je, dragi moji gledalci, u svakom od nas. Da li je genetika ili je trening? Da li možda bude i trening? Mi treniramo da ojačamo telo, da naučimo, znači mozak da ojačamo. Pa Đura ne trenira, Đura trenira rakicu. Da li možemo da treniramo motivaciju? Čovjekovo tijelo, čovjekov organizam nije stvoren za odmaranje, za ležanje. Treba maltretirati sobstveno tijelo. Ja znam neke koji kažu da je... Maltretirati ga u kom smislu? Bravo. I u fizičkom smislu, strašno je potrebno fizički posao čovjeka s vremena na vrijeme. To je fenomenalno. Bravo. Da osjetiš napor, da tijelo osjeti napor, da se mehanizam pokrene. Da se pokrene taj odbrambeni mehanizam. Tako je. Tijelo je za njih... Duh je jak, ali je telo slabo. Tako je. Zato ga treba izvlačiti maksimum iz njega. Što više tijelo pati, duh jača. Bravo. Bravo, Đuro. Da bi skratili priču. Rekla bi si najduhovniji. To je jedna rečenica. Ja se sećam iz neke svoje karijere davnih dana. Mi smo često putovali po Jugoslaviji. Ako neko ne zna, ja sam nekad bio maneken. Pa već sam ti rekla da si bio maneken. I onda smo učestvovali na priredbama gde je bilo red revije, red muzike, red revije, red muzike. Tad su bili manekeni,
dvoje ljudi koji su iskoristili svaku tu pauzu, recimo peva Lepa Lukić dve pesme. I jedan od retkih manekena koji je lep, zgodan, neophodan, da tvrdim lično i javno da nije homoseksualac i častno je. E, samo da završim da ovo priču. Nemam ništa protiv njih, ali ljudi su, ovo je legenda. Sve vreme a u njega su svi muškarci učili... bili zaljubljeni, a imao najlepše žene ex-Jugoslavije. Ja hvala, to Majo. Ja bih volao da je tako, ali nije ne, tako. On na, je skroman. Na moju žalost nije tako. I sad, skroman, to dvoje, jako skroman. To dvoje ljudi su koristili svaku situaciju da uče. Oni su uspjeli, gospodin Moma Jakovljević, koji je vrhunski lekar, stručnjak, koji je spavao 3 sata dnevno da bi uradio, da bi postigao to što je postigao. Ja spavam sad. Mi nismo u dobrim odnosima, ali ja ne mogu da ga ne pohvalim. Da. I Maja Štajner, koja je diplomirala farmaciju, nažalost više nije s nama. Ali ljudi, to je tako odricanje bilo. Mi smo se zezali, pričali sa Lepom Lukić, hoćemo malo pokera ovamo, namo. I mi smo na kraju pozavršavali nekakve škole u toj mojoj ekipi marekenskoj, je tada bilo tako. Ali taj primjer, ta dva primjera, gospod Momo Jakovljević i Maja Štajner, to je nešto što ja vrlo, vrlo poštujem. A kako tako da... ne, kako ne. Dobro, inače, ovdje lep, zgodan i neophodan. Hvala, Majo. Evo mi sada imamo ponovo nekoga sa nama. Dobar dan. Hvala, dobar dan. Izvolite, u programu ste. Šta kažete vi o motivaciji? Evo, ovo mi je 500. put da zovem, piše mi na telefon. Hvala. Pa mislim da je to stvarno lepa tema za ovaj dan. Imam jedno pitanje ako bi mogla da vam postavim. Kažite. Pitanje mi je, moj tata je bio prvak u rvanju. I ja bio je svetski šampion na rvanju u Jugoslaviji 7 godina. I, kako se zove vaš tata? I kako se zove, treniram rvanje. Ja imam problem sa motivacijom, imam nekad baš nemam koncentraciju za to. Da li bi mogli da mi pomognete kako bi mogao da dobijem više motivaciju za to? Kažite nam kako se vaš tata zove, pošto smo mi trenirali i rvanje. Da li se možda poznajemo? Moj tata se zove Nikola Bižić, ako možda znate. Sad malo ću da se razmislim, trebalo bi da ga znam, ali kako sad da pomognemo ovoj Ajde, devojci? Ajde, ću da ti ima save dobar, a? Kako devojka da sebi... Kako ti ujutru kad ustaneš onako veseo, pa pun snage, pa gledaš da li da otkineš trening 2 sata ili kako samo... Ti dan, kako ti jutro počne, tako će se dan završiti. Tako je. Samo pozitivno. Potrebna ipak snaga. Nismo svi isti, pazite, svako tijelo je individua i biljka za sebe. Mislim da svako traži sebi. Imali praktičan savjet, gospođica traži praktičan savjet. Kako trenira rvanje, što je vrlo interesantno. A dečko, ja sam malo slabije čuo, izvinite, malo se slabije čuje. Ko je tražila savjet? Da joj damo savjet kako da ima jaču motivaciju, jer nema koncentraciju za treninge i treba joj jača motivacija. E, sad nisam baš sigurno da li je dečko ili devojka, ali devojka, nije važno. Devojka, mi treba devojka. Dajemo, damo nekakav odgovor. To je pitala. A šta nekakav trenira? Da, damo rvanje. Rvanje. I otec joj bio prvak u rvanju. Pa to je sjajno. E, i ona pita kako da joj damo savjet za motivaciju. Da, jer nema koncentraciju tokom svih treninga i nije uvek raspoložena za trening. Kako da ona digne svoju energiju da bi... To je sasvim normalno. Svakodnevnica ti donosi različita stanja. Nekad nije se raspoložen, nekad si raspoložen. Ali kako da joj damo savjet? Mislim da će to njen trener najbolje da uradi. A mi ovako, kao ovako, možemo samo ustati ujutro, prekrsti se, umij se, zahvali se gospodu za još jedan prelijep dan i budi srećna. I jaka si. Neće joj to baš pomoći. Ja mogu savjet, ljubavi jedno. Mogu ja da dam savjet? Kako neće? Mogu ja savjet? Ja, meni je muzika, pobednička muzika na svim mojim, znači ja ne gledam televizor, nijednu svoju emisiju nisam pogledala, samo slušam muziku na TV-u. Verujte mi. E, muzika, recimo, iz filma Rocky, sve pobedničke pesme, Bože pravde, Marš na Drinu, sve što diže duh, dušo, slušaš to svaki dan. Ako si se probudila neraspoložena ili imaš blagu depresiju, muzika, a i to su veliki psiholozi, psihijatri rekli, muzika diže vibraciju,
frekvenciju naših aura i celog organizma. Muzika tebi diže duh, ali nemoj da slušaš balade i tužne pesme, nego pobedničke pesme, koje su sa tim pobedničkim pesmama su i naši narodi, junaci, išli u boj i oni su ih i otpevali. Tako da ja samo uz muziku, da li vozim 5 sati, slušam najbolju muziku, slušam, meni je čast bila, ja sam pevala Bože pravde, meni to digne kolektivni duh. Ja nakon toga, ja, meni je bilo žao što ja nisam imala meč zajedno sa našim Nešom Stankovićem i sa Jorgom, ja bi bre bila prva. Nema veze što ja ne znam da udarim, niko me nije učio. Ali ja u tom trenutku, moja alfa energija, jer mi je muzika digla tu energiju. Znači, ljubavi, muzika je jako, ja to pričam mojim sinovima, pozitivna muzika sa jakom tematikom, sa pobedničkom notom. Ako ne znaš, ja ću da ostavim ovde moj spisak, moj repertoar, 50 pesama koje ćeš slušati i tokom treninga ćeš, ako ne možeš glasno, staviš u uši slušalice ne može, Majo, i da baš treniraš. Ne može da baš da ima u ušima ništa. Može dok ne digne sebi, pa prvo ima lagani kondicioni trening, neće odmah da uđe da se tuče. Može, prvih može. Pola sata će slušati muziku. Je tako? Pokretač, ali muzika diže duh svakog čoveka. Izvinjam se, pošto sam ja u sportu samo 56-7 godina, gotovo svakodnevno, ja bi da dam neki, ako mogu, neki predlog, neku ideju. Nije važno šta smo uradili danas. Važno je da sutra budemo bolji nego što smo bili danas. Znači, nema odustajanja. Ti zahvati moraju da se vežbaju. Vi ste samo 4 puta zvali. Gledalac pre vas je zvao, kaže, 1000 puta. Ne, ona je zvala 500 puta, rekla je 500 puta. Ona, znači, situacija da se vežba, da nema neuspeha, ne priznemo neuspeh, svakog dana smo sve bolji u zahvatima, svakog dana smo sve jači fizički, svakog dana smo sve izdržljivi i to bi bilo to. Nema odustajanja. A danski filozof Kierkegaard je rekao, najveći uspeh u životu je pobediti sebe samog. Apsolutno. Tako je. Pobediš crne misli, dva zla ima, to je rekao vladika Nikolaj. Jedan đavo su crne misli u glavi, deo, sve što je crno, potiče od onog nepomjanika čime neću da pomenem, a drugi, ako pobediš stomak i pobediš glavu, onda ti je duh na najvišem nivou i zadobiješ mir. Svi koji su hedonisti, debeli, koji jedu, piju, loču, koji nemaju disciplinu, svi koji su skloni depresijama, dakle, slušaju onog nepomjanika u svojoj glavi, ne mogu da duhovno napreduju. Moraš da pobediš crne misli. Šta je, rekao patrijarh Pavle, kakve su ti misli, takav ti je život. Ja bi još jednu da završim, ako mogu da završim poruku za ovog mladog rvača ili rvačicu. Kad vam ne uspe nešto, nema nerviranja, osmeh na lice, uspeće sljedeći put, 15. put, 10. put. Tako se pravi evropski, svetski i svi balkanski šampion. Znači, nema nerviranja, samo osmeh nije uspelo, bacio nas je protivnik, sljedeći put ćemo mi njega da bacimo. Ja bih spavala, recimo, ako rvem, pa onda imaš one svoje, kao nisu bokserske rukavice, imaš one bandažice, nešto, ili onaj svoj crveni pojas koji vežeš oko sebe, stavim ga pored sebe na jastuku i živim sa tim da ću se ujutru probuditi i da ću pobediti samu sebe na sljedećem treningu. To je suština. Sad, ja imam još jednu obavezicu da jedan prilog koji je režija pripremila odgledamo i da ga, ako možemo, posle svi prokomentarišemo i da idemo kući. I da se razilaze. Eto, Siniša kaže da se osvrnemo na ta iskustva. Prethodno smo govorili o gubicima i o negativnim iskustvima. Mi, Draže, koliko u stvari možemo da učimo od gubitaka? Koliko oni mogu da nas motivišu za dalje? Mislim da sami gubici po sebi ne motivišu ni našta, ali da svest o tome da je život pun gubitaka i da su gubici, porazi i neke ne baš tako lepe stvari sastavni deo života jeste korisna. Zato što čini mi se, eto, opet polazim iz perspektive deteta, čini mi se da u najranijem nekom sazrevanju imamo jednu zašećerenu verziju stvarnosti gde se čini da je svet savršen, da je to jedno cvetno polje puno cvetića i lala i svega. I onda dobijemo jedan veliki šamar u lice gde vidimo da ništa baš nije tako.
i onda odem u totalno drugu krajnost, jedan mrak. I onda mnogi ljudi koje znam, a znam mnogo ljudi, idu ceo život iz jedne krajnosti u drugu, kao jedno matematičko platno, iz jednog apsolutnog optimizma koji se ne bazira ni na čemu, pa do jednog krajnjeg mraka, gotika i ničega. Čini mi se da je prava zrelost, i u mom slučaju, ako mogu da pričam o sebi, tako se niko neće uvrediti. Prvi znak prave zrelosti je bio taj kada sam prihvatio i pomirio se sa tim da život nije ni potpuno beo, ni potpuno crn, nego je negde između. I nikada nije ni ovde, ni ovde, nego u nekim nijansama. I kada prosto to shvatiš, onda loši dani koje se pojave, porazi, dani bez motivacije, bez inspiracije, nisu loš život. Oni su samo dani koji prolaze. Nakon tih dana dolaze oni drugi, oni normalniji. I čini mi se da je to jedini način, jer ako živimo u nekim bajkama, uvek ćemo da padnemo, koliko god ih mi produžavali. Ako živimo u nekom mraku, ugasit ćemo se potpuno i to nije život. Najteže je ono nešto u sredini. Neki će to nazvati nekom sivom verzijom, ali ja ne volim da je tako zovem, ja to volim da zovem nijansama. Ima jedna prelepa knjiga Paola Sorrentinija koji je otvorio knjigu jednim ogromnim citatom gde se govori šta čovek sve ne voli, taj njegov junak. Ne volim, ne volim, ne volim, ne volim, ne volim. A junak se zove? Zaboravio sam njegov učitelj. Stari učitelj koji takođe ima mnogo godina kao gospodin Bjelica. Mislim, pročitao sam knjigu, ali isto znam osetim kako se zove. Divna knjiga. Pepo. Divna knjiga. Da. I šta, čitajući to nekoliko stranica... Kako ide posvetana? Šta na kraju volim? Nijanse. Sve ovo što sam rekao da ne volim, u stvari volim, ali u nijansama. I mislim da moramo da se pomirimo sa tim. Nikada neće biti nijedna pobjeda. Možda jedna bude kao u Rokiju 4 ili 3, ali će biti mnogi dani kada samo treniramo kao sada vežbamo. Neki dani će biti potpuno depresivni, mračni, neke neprospavne noći. Ali naš duh ne mora da bude depresivan i mračan. Ja sam završio srednju školu pišući... Smo u ratu kroz najteže borbe pevali. Kad su nas ubijali, jer smo pevali. Hemingway imao... Kad su nas bombardovali, jer smo pevali na mostovi. Starcu i Moru ima onu čuvenu rečenicu da čovek, onaj Santiago njegova, može biti poražen, ali nikada ne može biti pobeđen. I to sam u sreću još sa 17 godina naučio i prihvatio. Mislim da ako znamo, ako duboko verujemo u sebi da ne možemo da budemo pobeđeni, onda su svi porazi privremeni. Ako mislimo da možemo da budemo pobeđeni... Mislite, možemo da izgubimo bitku, ali ne možemo rat da izgubimo. Da, jer ako ideš iz perspektive da možda i pobediš, možda izgubiš, možda i ti nisi nešto, onda ništa ovo ne vredi. Ni disciplina, ni ovim motivacijom govori, ništa ne vredi. Ali ljudi, svaki poraz je put do pobede. Moraš da imaš mnogo poraza da bi pobedio. Jer da nije bilo tih poraza, da nije bilo loše Maje iz perioda kada je imala pogrešne izbore, grešila, ne znam šta je bilo, ne bi ja bila ovo što sam danas. Svaki poraz je sastavni deo pobede. Jasno, znači možemo da kažemo da i poraz može da nas motiviše. Michael Jordan je, izvinjam se, imao jednu prelepu citat gde je rekao da svi misle da je najbolji košarkaš svih vremena zbog količine koševa koje je dao. On je naveo broj faulova i poraza i da ga je u stvari to očeličilo, jer je to preživao. Ovo je lako bilo ovo prvo. Jasno, jasno. Ja bih se nadovezao malo s pričom. Jel možemo samo evo da uključimo nekoga ko je sa nama, nadam se i dalje, ukoliko ste bili strpljivi. Dobar dan, da li se čujemo? Alo? Čujemo vas, u programu ste. Dobro večer. Dobro večer, dobar dan. A posebno ovog čoveka u beli sako i mašnu, što je prvi put čujem preko televizije da pominje Milana Nedića. A pošto sam ja bio 4 godine u domu od Vrnjačke banje do Matoroške banje, prvo od 41. do 42. u Vrnjačku banju bio sam u domu, a posle od 42. do 43. bio sam u Ribarsku banju, a od 43. do 45. u Matorašku banju. I hvala ovom čoveku što prvi put čuje za Milana Nedića. Ja mislim da je on najveći junak srpski u 20. veku. To je jasno mislim. Taj Milan Nedić je bio pametan čovek. On je bio načelnik generalnog štaba pre toga. On kad je rekao, ljudi, gde ćemo mi da ratujemo sa Nemcima, kad je Nemačka za 6 nedelja pregazila Veliku Francusku, a znao je šta mi imamo i ko će se bori. E, hvala. On je 60.000 dece spasio, najviše iz Bosne, sa Kosova,
i ovaj i nešto iz Severne Makedonije i ostali drugi. 60.000 dece, a 250.000 odraslih ljudi. Slavom ljudi, časno. Njega treba da slavimo. Ja sam, čim sam počeo da radim, teo sam da, odvojio sam jednu platu ako mu prave spomenik. A izgleda Srbi, mi ovaj pravimo spomenik onaj koji je ubio Srbe, a ne koji je spašavao Srbe. Tu se slažem sa ovom. Ja sam iz Severne Mitrovice, moja majka je otišla, a otac je otišao u Partizana, moja majka sa sedmero dece, Milan Nević je se spasio. Dvoje dece su za vreme rata umrli, ali ostalo je petoro. Hvala vama na ovom uključenju. A ja bih sada volila, pošto se polako bližimo kraju, i eto, otvorili smo razne neke teme, ali volila bih od svakog od vas, ponaosob, da čujem odgovor šta je ono što vas lično negde motiviše u vašoj profesiji, naravno svako za sebe. Pa je ovako, nedostatak motivacije zaziva često, nažalost, vrlo često negativne posljedice, kao što je depresija, recimo. Zato bih... Poruka, jednostavno, moje neko shvatanje svega toga. Ne odustajte nikad. Nebitno koliki je cilj. Ne moramo mi ispred sebe postavljati ogromne cilje. Ajmo da savladamo na jedan mali, ne mali, pa napravimo pauzu, popet, tako ćemo biti duhovno smireniji i povratiti vjeru u sebe. Ja sam pecaroš. A ja bih, apropo toga, rekao nešto u narode moji, što bi rekao Zoran Milović, neka Judica stalno zabačena. Jezero od koga najmanje očekujete, mora da da neku ribu kad tad. Da, to je. Hvala vam. Bravo, bravo, dobra motivacija na priču. Vi? Pa, s obzirom da se bavim istorijom i međunarodnim odnosima i da često u javnosti upravo govorim o tim temama i to je zapravo moja najveća motivacija da ono što mislim ili znam o situaciji u kojoj se danas nalazi Srbija i ceo svet podelim sa našom javnošću, odnosno sa našim narodom, da bismo znali kako da se orijentišemo u ovom vremenu, kako da postupamo, da bismo iz ove prilično teške situacije izašli na najbolji mogući način, da ne kažem kao pobednici, ali bilo bi dobro da izađemo sa najmanje štete, da ne ponovimo one greške koje smo pravili često u 20. veku i da ovaj 21. vek bude jedna nova perspektiva za naš narod i našu državu. Majo? Pa, ono što ću ja reći i što ja primenjujem, a i dajem savjet svoj mlađoj generaciji, jer imam dva sina, moj sin ima 27 godina stariji, Lazar 17, nikada ne prestajte da čitate završili jedan fakultet ili završili samo 4 razreda osnovne škole, jer nikad ne znaš ko ima dovoljno novca da bi se školovao i da bi, ne znam, možda dobio neku master diplomu. Međutim, meni je dioptrija minus 8,5, imam biblioteku kod kuće sa preko 2000 knjiga. Hranite se duhovnom literaturom. Čovek prestaje da duhovno uzrasta i napreduje kada prestane da čita, da se hrani knjigama. Dakle, ovog puta preporučujem baš tokom posta, jer je vreme posta, Tajnu Trojice Mudraca, da vidite kakva je motivacija kroz iskušenja naše Presvete Bogorodice i malog Isusa koji se rodio. I to je istinita knjiga koju je pisao naš akademik, evo ježim se, Dragan Damjanović, imate ih na svim trafikama, moj kiosk. Naš akademik Dragan Damjanović i njegov sin, otac Stefan Damjanović. Ja bih samo volio da za kraj ipak ostavimo i Miodragu odgovor. Čuli smo ono glavno pre toga. Da, tvoj prijatelj i komšija koji je sa Kosova, samo da kaže da je on tim putevima, tim stazama Presvete Bogorodice u naručju sa malim Isusom, koji su se borili za golu egzistenciju, za život. Znači, tim stazama je on prošao da bi napisao tu knjigu. Pravo svi na moj kiosk i kupite Tajnu Trojice Mudraca. Miodraže. Ja ću se samo tagovati uz njihove odgovore. Šalim se, ja uvijek imam mali zazor kad treba da posavjetujem nekoga, jer je to onako dosta lično i ne bih da budem prepotentan, ali eto, ako bih sebi nešto rekao, kako ono, sebi od pre 10-15 godina, čovjek ne mora ništa, čovjek samo mora da bude dobar, ljubazan i da radi ono što voli i tako će oko sebe imati ljude koji ga poštuju i imaće nekoliko prijatelja, što je ipak sve
sve što možemo da imamo i onda će biti možda ne uspešno, ali će biti svakako srećni. Tako da probajte da budete srećni, budite dobri, ljubazni i volite to što radite, jer od sebe i od svojih snova ne možete da pobegnete. E pa ja onda neću dalje, neću ja dalje ni dužiti, ovim rečima završavamo ovu emisiju, a vi ostanite i dalje uz televiziju Happy.